Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je profesor dr. Velimir Abramović, profesor univerziteta, filozof, pisac. Poštovanje, profesore, i dobro nam došli. U penziji, dobro, hvala na lepom uvodu. Ja sam jedva čekao da pobegnem iz nastave, prvo zato što je strašan moment kada mora da imate ispite. Ono kad se drže časovi, to je lepo, tu možete da fantazirate, imate prijatan odnos sa studentima zato što oni su tu slobodni da pitaju i tako dalje. Međutim, kad dođu ispiti i sad treba davati ocene, tu je katastrofa i to najviše sam, da kažem, izbegao ispite maksimalno koliko sam mogao. A sad sam u penziji i mogu da pričam šta hoću. Da, dobro, to je jedna od prednosti. Da li ste vi kao ovi američki, uglavnom, bivši, ne znam, rukovodioci iz Pentagona, iz CIA, kaže, e, sad ćemo da kažemo da, ne znam, u Iraku nije bilo to, pa nego da smo lagali i ostalo. U Americi taj vojno-industrijski kompleks radi tako da, na primer, generali kad odu u penziju, oni postaju saradnici i savjetnici velikih kompanija, firmi i korporacija, jer ih spoje sa industrijsko-vojnim kompleksom, a tu su najveće pare. Tu je ono maltene neograničen budžet. A s druge strane, ovi koji imaju velike firme, oni su obično ostanu vlasnici, ali ne vode te firme dalje, to rade direktori, menadžeri, a onda oni budu savjetnici Pentagona. I tako generali u korporacijama i, da kažem, menadžeri u Pentagonu imaju jedan fantastičan spoj, jer misle na dva različita načina koja su komplementarna i tako funkcioniše američki vojno-industrijski kompleks, koji je 51,6% u vlasništvu Amerikanaca ruskog porekla. To je ono što je ovako zanimljiva zanimljiv podatak. To su sve javni podaci, međutim, niko iz toga ne izvodi neki prirodan zaključak, a to je da američki Rusi zarađuju na ukrajinskom ratu sa svim lepo dajući oružje. Zato se i ne mešaju Amerikanci direktno, jer neko govori zato što bi došlo do uništenja sveta i ostalo, međutim, eto, vi ste sad... Radi se o prožimajućoj strukturi, to je jedna ista u stvari... Ista struktura i čak Rusi iz Amerike u ogroman uticaj imaju na politiku Rusije i koriguju kad im to ne odgovara, a Rusi iz Rusije preko tajnih društava, Teozofskog recimo centra u američkoj vojsci, gde su i Rusi i Amerikanci, ali i Englezi i druge nacije. Helena Blavatski umrla u Londonu, to ne treba zaboraviti, jer u američkoj vojsci ovako, mornarica engleska. Avijacija, a to znači Rockefeller koji je finansirao, to je ruska. A pešadija, ona gine, oni su ovako kad treba negde slati u Afganistan, u Iraku. I to uglavnom šalju one koji nisu belci, neko kaže. To je bila ta priča kao rasistička i ostalo. Verovatno da je sad malo drugačije. A čekaj, što i u redu je, bela rasa propada. Sve ove druge rase, koliko vidim, idu napred, osim bele rase koja preko LGBT ideologija je u stvari razara biće, i to čak na psihobiološki način, to je dodatno. Jer kome odgovara, recimo, da kažem, Pride? Samo neprijateljima belaca. Direktno bele rase, ne nijedne, u Kini tu se ne zna ni šta je, u Indiji. Sve je to tamo kako treba. U Rusiji to je jedini deo, bele rase su Rusi koji pokušavaju da se spasu od tog trenda samouništenja belaca. A šta se desio? Došlo je do zamora, jer bela rasa živi suviše dobro. Tu je problem. I tu je ta duboka država kapitalistička koja je preuzela vođstvo, komandu, jer je nad praktično i Evropom i Amerikom, i koja stalno traži profite, razvoj, rast, a to je nemoguće sa ograničenim resursima planete Zemlje. Pošto to je jedna nemoguća misija, to je došlo sada do jednog apsurdnog stanja, tako da može da se kaže da je kraj u stvari.
praktično je, ovo što ovaj, na primjer, rat u Ukrajini, to je jedan slovenski građanski rat, pa čak u užem smislu i pravoslavni građanski rat, jer to je Fanar, odnosno Vaseljenska patrijaršija, oni su dali tomos ovom ukrajinskoj crkvi, ali ona je isto tako hrišćanska i isto tako pravoslavna kao i ruska pravoslavna crkva. I sa šta se tu dešava? kakav je to oblik sukoba? Pa to je u stvari rusko osvajanje Evrope. Jer Brexit engleski praktično znači da Rusi mogu do Atlantika. Ko da im se suprostavi? Angela Merkel, ko je Štazi, ko je Putinov otac, predavao istoriju religija u... Pardon, obrnuto. Otac Angele Merkel je Putinu predavao, mada to isto sve, ali predavao istoriju religije u školi stač. Tako je on napravio, mislim, iz istočne Nemačke, odlično govori nemački Putin, i on je tako napravio u stvari karijer. Tako da je to sve jedna elitna igra koju narod uglavnom ne razume, ili, pošto nema nikakvu zaštitu, ne može da spreči. A u stvari, šta vidimo, vi sedite u Ukrajinu u nekoj kući, sad počnu bombe, gledate Zelenskog, on kaže, Rusi napali, gledate Ruse, kaže, vi treba nama da se predate, a šta vi možete tu da uradite? Na kraju ne radi ni taj televizor, nego dođe čovek ko u srednjem veku, samo što nema doboš, nego vam da neku informaciju. I tako do 8 miliona nesretnih Ukrajinaca je pobeglo, ali nisu oni nesrećni tako što su pobegli. Zašto? Pa njihova težnja je uvek bila da budu u Evropi i da umesto 200 evra koliko je plata u Ukrajini... Jedva su čekali, mnogi od njih sada imaju priliku. Znate, kolika je sada u Evropi koja propada, navoda, kolika je plata najniža? 2000 evra. I sad svaki Ukrajinac, kad to čuje, ne može da veruje. To je godišnja plata bila. Tako da sve je to vrlo složeno, ali gledano ezoterijski, stvar je izuzetno jednostavno. Kad je potpisan Malteški memorandum, a to je bilo 1989. godine, tu su ukinuta Jugoslavija, jer intencija je bila da budu to etničke države. Znači, ceo svet etničke države i onda ukidamo državu uopšte. Među etnicitetima, pošto imate narodne vođe koji se međusobno dogovaraju, ljude koji su etnički izabrani, nemate problem ovih drugih oblika interesa, kao što je recimo interes kapitala. Naprimer, kapital iz etniciteta, ako prelazi u drugi etnicitet, kao što se dešava sa srpskim kapitalom, onda to znači da ima stranu upravu. Jer niko, znate, recimo, ne dozvoljavaju se naši milijarderi da oni razvijaju. To je očigledno. Naprimer, Miškovice hapsi, Karice proteruje, brata možemo da stavimo u parlament, ali parlament nema nikakvog značaja. I, u stvari, vi vidite da se ne dozvoljava razvoj domaćeg kapitala. Kao se ne dozvoljava, recimo, razvoj domaće poljoprivrede. Evo, da odemo u Tempo, da pitamo odakle krompir, onaj veliki, iz Holandije. Odakle ove mali u vrećama, iz Francuske. Čak i mleko iz Poljske. Mleko sad iz Poljske, pa da. Odakle krastavci, pita, a kaže, gospodine, to su organski krastavci iz Grčke. Pa, dereko, Grčke tamo, bezvodno sve. Nemojte tako, kaže, imaju oni, kaže, i reke, i jezera. Pa dobro, glavno što sam našao je ovaj mladi krompir iz Egipta. To sam bio zapravo, rekao, čekajte, pitam... Beli luk je iz Kine. Beli luk je... Onaj ogroman, jedan čen je kao glavica onog koji mi pamtimo da je odavde. Pa i da vam kažem, i crni luk je iz Holandije, onaj okrugli kao loptica, a onaj malo spljošteni, to je naš, to je ta razlika. Ja uvek kupujem taj malo spljošteni na pijaci. Tako da, u stvari, vi ste uništili poljoprivredu. A evo u dve reči kako se rešava poljoprivreda. Mi smo, recimo, Nedimoviću i ja, i sad kažemo ministar poljoprivreda. Ok, iduće godine, tačno 1. avgusta, na primer, ili 1. septembra, zabranjuje se uvoz i onda spisak poljoprivrednih proizvoda na kojima nije ananas, banane i to, nego ovi naši poljoprivredni proizvodi, zabranjuje se uvoz. Do tada, sve što se proizvede do iduće godine, znači samo jedne godine, za to imate garantovani otkup plus 20 ili 30% na cenu proizvodnje, takođe garantovano. Šta će se desiti? Odjednom će za godinu dana biti poljoprivrednih viškova. Kaže, odakle novac?
Pa novac je štamparije. Jer vi kad imate poljoprivredne viškove i imate naštampan novac, to je Keynesijeva planirana inflacija, za to je čovjek dobio Nobelovu nagradu, to je ovo što pričam iz udžbenika za ekonomiju uvod, maltene. Znači, to je nešto što svi znaju, ali se to ne radi. E, pitanje je zašto se to ne radi. Znači, vi naštampate novac, otkupite poljoprivredne proizvode, šta se desi? Poljoprivredni proizvodi su, ne znam, hladnjačama, magacinima u izvozu, a novac je kod seljaka. Imamo li agrarnu banku? Nemamo, ali recimo da je osnujemo razvojnu banku. Mi smo jedna od retkih privreda koja nema razvojnu banku. Ok, osnujemo tu banku, pa neće sad svi da drže taj novac u slami, neki hoće, neki neće, ali će veliki deo tog novca doći u banku. Sa tim novcem kreditirate infrastrukturu, znači ne da vam Azerbejdžan radi koridor 10 i šta znam, nego naš institut građevinski, 70 ljudi ima građevinski institut, bio sam sa direktorom instituta na Slavi, slučajno sedem prošle godine, i slučajno sedimo, ja kažem, rekao, ko gradio? Kaže, mi ne radimo ništa. Zašto? Pa zato, zbog ugrađivanja, zbog korupcije, jer Azerbejdžan, Turci, ovi oni Kirgizi, recimo, kad vam prodaju pasulj, na primjer, Tetovac, on dolazi iz Kirgizije, kad to sve rade, oni lepo vas odvedu na večeru i samo pitaju koji je žiro račun vaše banke, vaša banka je naravno na polju, i vi uvezete sve ove proizvode ili zaključite posao, recimo da se asfaltira na put od Niša do Vranja, nije važno. Zašto? Pa zato što mi nemamo unutrašnju kontrolu nad našim sopstvenim dobrima, znači nad zemljištem, nad vodom, nad šumama, nad rudnicima, na kraju krajeva ni nad građevinarstvom u gradovima i van gradova. I tu je problem. Pitam ja njega na kraju, pa dobro, a zašto Azerbejdžanci grade kada mi imamo onoliku zgradu? Gde je elektrotehnički fakultet, gde je AEPS, znamo da je vodio čovjek sa osnovnom školom. Pa šta radi onaj fakultet? Zašto se profesori tog fakulteta nisu bunili? To je strašnije pitanje. Kao što isto, recimo, pitanje, pa dobro, kaže, mi smo doktora Siniše Malog, svi napadaju Sinišu Malog. Ma ne, čoveče, to je smena dekana, cele komisije veća, kao što svako možda traži doktora, dođe iz Bangladeša i traži doktora Beogradskog univerziteta. Ako mu oni daju doktorat, pa nije krivo nešto je traži. Valjda je krivo, krivi su ovi što su dali. Tako da on meni kaže, pa sve cene na koridorima su 30 do 200 nasto veće, kada oni rade, nego kad rade domaći podizvođač. I tako vam je u svakoj grani privrede, od poljoprivrede do infrastrukture, ili recimo stavite Šapića za gradonačelnika, čovjeka koji nije nadležan za to, uopšte. Pre toga je bio dečiji lekar, pa živa neko lud, tu mora dođe arhitekta, građevinac, čovjek koji zna urbanizam, prvo da napravi urbanistički plan. Ko je bio posljednji naš gradonačelnik koji imao to znanje? Bogdan Bogdanović, profesor arhitektonskog fakulteta, koji je gradio između ostalog i Cvetu Jasenovcu kao u svoje vremeno kao spomenik na groblju. I on je gradio ta partizanska groblja, to ga je koštalo reputacije kad se raspadala Jugoslavija. Ali ću ga kažem, on je čovjek bio stručan, ali njega su odmah blokirali, ja sam ga lično znao i godinama sam se s njim susretao. I on kaže, pa ja ne mogu ništa, jer su mi stavili, kaže, ovog jednog, to je bio predsjednik gradske vlade, nekog Stefanovića, koji se zove, koji kaže, šta god ja nešto predložim, on odmah osnuje komisiju i blokira. I sad komisija to produži za 6 meseci i ništa se od toga ne desi. To je bio sistem. A to je inače sistem da imate u pustima, recimo MI6, službe, kako ako vam ne odgovara neki proces, kako da to zaustavite? I produžavate taj proces koliko god možete da izmeni karakter. A ako hoćete vidite suštinu nekog procesa, šta je iza, onda ubrzate proces da iskaže u stvari svoju osnovnu tendenciju. To su sve određene tehnike, ali te tehnike su dovele dotle da je naša najveća plata 40.000, s kojom vi ne možete da preživite, a da ne govorim ako, recimo, ne znam, otac radi, majka ne radi i imaju dvoje dece. Čoveč, šta se tu dešava? Ima, naravno, 4,5 miliona ljudi je dijaspora naša u svetu. I sad, oni šalju 4 do 5 milijardi evra svake godine, od toga živi jedno 2-3 miliona ljudi.
Od, i to, i zato su penjačnice ovolike, pa nemo mi toliko turizma, recimo na Čukarici i Miljakovcu, da vi držite menjačnice u svakom drugom soliteru. Naravno, naravno da ne, ali s obzirom da oni primaju te doznake preko banaka, onda oni ljudi vade evre i to menju. I sad pazite finesu, evro je sad 117 i ispod 117 dinara, a cene u dinarima rastu. Šta znači? Znači, da, ono što ti mogo da kupiš za 100 evra pre dve godine, sad je to gotovo duplo manja količina. Strašna pljačka je u toku koju sprovodi država i Narodna banka nad narodom, a sad moje pitanje, gde su naše devizne rezerve? Gde se one čuvaju? Kolike su? A što svi drže devizne rezerve? Naprimjer, evo, postavlja se pitanje zašto u Švajcarskoj svi drže? Mislim, svi, ajde, kažem, veliki broj zemalja drži svoje devizne rezerve u švajcarskim bankama. Pa zato što Rusi... I zlato i ostalo. Razlog je, evo, iz kog razloga? Zato što je Švajcarsku čak ni Hitler nije smeo da osvoji. Zašto? Zato što je Hitler proizvod Crne Tule, ezoterijske organizacije ruske i nije... Može onda napadne Francusku, možda bombarduje i Coventry, Englesku, šta god će. E, Švajcarsku ne može. Na celoj švajcarskoj teritoriji, znači kad bole teritoriju, postoji samo jedan jedini spomenik jednom jedinom vojnom licu, a to je general Suvorov. Koji je osvojio Švajcarsku i odakle Švajcarskoj, da kažem, toliko zlata? Pa iz rudnika, sa Urala, ruskih rudnika. Koliko to treba zuba da je izvađeno u Auschwitzu da bi to bila podloga? Pa to je vam pamet. Mislim, uopšte tako, to je prosta jedna računica. E, pošto Rusi neće pljačkati Švajcarsku, tu je najsigurnije i zlato i sve ostalo. Jer Švajcarska je isto jedna višenacionalna zajednica, čak imaju i tri jezika, ali tu vlada direktno jedna ezoterijska, finansijska ezoterijska organizacija, a zvanični moral je kalvinizam, a to znači najstrožije hrišćanstvo. Pa zašto? Pa zato što i Papa Franja iz jezuitskog koleđa u Sankt Petersburgu. Sve to, ja kad sam shvatio da Rusi vladaju svetom, ja sam tog trenutka mogao da dešifrujem šta se dešava. Do tada mi je sve bilo potpuno nejasno. Kad sam uzeo tu premisu i šta njima odgovara, e, onda sam razumeo posle i zašto Amerika vodi antiameričku politiku, napad na Afganistan, napad na Irak, one dve zgrade ruše u Srednjoj Amerika i tako dalje. Oni rade neke ludosti, ali te ludosti u stvari imaju smisla samo ako shvatite da su ruska i američka vojska jedna ista struktura kojom se u stvari zajednički upravlja. Dakle, šta je bila ova pandemija, ajde da tako kažem, neću dalje, ne smemo, pandemija. Ona je bila demonstracija jedinstvene komande planete. O tome se, nije to nikakav dogovor, nema tu dogovora, to je jedinstvena komanda. Jer ako Dalaj Lama primi, da, primi AstraZeneca, Dalaj Lama, pa engleska kraljica četiri puta primi AstraZeneca u od čega je umrla. Pazi, ona je bila relativno dobrog zdravlja. Posle prve vakcine, malo, posle druge, kaže, na šta ova hoće da živi još koju... Da li je tačno da je engleska kraljica u stvari likvidirana namenski, da su je, da je tu došla, evo, nismo se, profesore, videli... Pa kako nije? Vi ste bili malo ste bili po svetu, pa ćemo o tome da pričamo posle, kažete neke vaše utiske. Šta se desilo zapravo na engleskom tronu i zašto je uopšte, eto, vi ste rekli da je kraljica likvidirana, zbog čega je ona likvidirana? Pa ona je bila ličnost. Prvo, ona je, i sami znate, 70 godina na tronu, a... I to tačno 70 kad je isteklo. I nije marionetska kraljica, to treba imati u vidu. Ona je bila jedna izuzetno inteligentna i obaveštena žena koja se i tekako mešala u politiku britanske krune, svog kraljevstva, i to na najbolji način. Pa ona je sačuvala Škotsku. Ona je išla u Škotsku, pošto je Vojvoda od Edinburga dobro muž, ali ona je rekla Škotlanđanima, ma smirite se, vidite, idu mnogo ozbiljnije stvari, kakvi da gubimo sada Škotsku, i vama će biti bolje, Škotska ima svoju funtu, mislim, i tako da je, nije to problem. Međutim, ko gura u stvari odvajanje Škotske? Pa Templari, koji su se tamo skupili, a ko je šef Templara? Pa od 1802. i 1803. godine to je bio ruski car Pavle I.
Dakle, Rusi su, ako Rusi kažu odvaja se Škotska, teško će to Britanija sačuvati. Međutim, stvar je u tome da su onda Englezi obećali Brexit. Ok, neće, škotski ceo referendum je bio za ocepljenje. Murray, Sean Connery, da li treba reći, mislim, to su nacionalne ikone. Ako su oni za ocepljenje, ko će biti protiv? Bio je Sir Alex Ferguson. Pa za koga niko ne zna, Sean Connery zna cela planeta, a za njega znaju ovi. E, sad u čemu je stvar? Ona je rekla, ok, Škotska ostaje Britaniji, Rusi su rekli dobro, a onda vi napolje iz Evrope, mi idemo do Atlantika. I to je to bilo. Znači, Brexit je omogućio Rusima da osvoje celu Evropu. Prosta stvar ko pasuje. Jer vidite, Napoleon I je bio engleski čovjek, Napoleon III je bio ruski čovjek, koji je omogućio stvaranje Nemačke. 1861. godine Bismarck kao ruski čovjek dolazi iz Sankt Petersburga i počinje da ujedinjuje nemačke provincije. Zašto? Pa zato što 1812. Napoleon I, koji je bio engleski čovjek, napao Rusiju. Znači, oni su odmah shvatili da im treba jedan tampon i to je bila ovaj, u stvari Nemačka. I sad, zanimljiva stvar, gde je proglašena ujedinjena Nemačka? U Versaju. Zašto? Zašto u Versaju da proglašavaš Nemačku, a ne u Berlinu, nova država? On... Pa zato što Napoleon III je poveo rat, to je francuski rat, koji je bio 1871. godine i koji su oni namerno i poveli i izgubili. Znači, sve rade Rusi s obe strane. Preko Bismarka Rusi, preko Napoleona III. Rusi. Gubi se rat i onda oni, op, kao time počeli uzimanje Francuske, koje se sad dovršava. Širak je, recimo, bio ruski čovjek, a Giscard d'Estaing je bio francuski, a nije se moglo, Giscard d'Estaing obrisao, niko bi ne pominje više, to je bila francuski, je Francuska ipak prva država posle Rimske imperije koja nastaje na evropskom tlu, i prema tome oni imaju tu duboku tradiciju i imaju ezoteri. Suzi nisu bez ezoteri, nije to samo masoni veliki orijent, nego je to i sionski priorat, a drugo, to su oni takozvani masoni na uho majstoru. Znači, to nisu ovi što stave kecelju, oblače se, prave rituale. To je, ovaj, da kažem, jedna masonerija više privrednog karaktera i pokušavaju, u stvari, da spasu kapitale, da trguju mesu. Međutim, postoji ova masonerija koja je čisto ezoterijska i ta masonerija, ona ne ide u lože. Ili ako ide, misle da je u pitanju isti rang kao onih koji tu prosto figuriraju, ali nemaju pravu moć. E, to Francuska još uvek ima. Imala, da budem precizan. Šta se u međuvremenu desi? U međuvremenu su teozofi, ali to je već dogovor, najdublji dogovor sa britanskom krunom. Dakle, imamo City of London, tu gde kraljica tražila dozvolu kad treba da poseti City of London, tu je ta duboka država. Međutim, u Engleskoj je najdublja država do sada bila, to nisu ni lordovi, a znate šta? Lordovi u trećoj generaciji hoće tu da bude i autizma, hoće tu da bude raznih poremećaja genetskih. Pa Francuzi su imali takve vladare i ostalo. Tako je, znači mora da je direktno da ide preko kralja. Tako da su, recimo, engleski kralji ponekad donosili vrlo čudne odluke koje nisu bile direktno u korist Engleske, nego su bile u korist, u stvari, ostanka engleske reči, engleske moći u upravi svetom. To je, na primer, vrlo konkretan primer, to je, recimo, kada je ovaj Đorđe V. rekao da neće da primi, znači, protiv svoje vlade, protiv engleska vlada je donela odluku o tome da se da azil ruskoj Romanovima, ruskoj carskoj porodici, međutim, i dali kralju na mišljenje i na potpis, on drži 15 dana to i kaže ne, ta porodica ne može u ovoj zemlji da živi. Kraj priča, i sad svi kažu, čekaj, da ti je rođak, čovječe. Evo, ova Aleksandra, carica ruska, žena Nikolaja II. Supruga, ona je u stvari unuka kraljice Viktorije. I sad ti ne daš unuci kraljice Viktorije da spase glavu. Čekaj, šta je tu? Je li kralj lud ili čemu se...
Lloyd George je bio predsjednik vlade u to vreme, isto jedan ozbiljan političar, nije čovjek koji baš ništa ne zna, ali da, znači, vlada jednoglasno kaže azil, kralj kaže nemaš. A zašto? Pa zato što nije ni strelja ruskica. Mislim, on je to vrba, nije on zlikovac. E, a pošto on zna malo i te unutrašnje igre, onda je on rekao, ok, oni ostaju tamo anonimno i sfingirat će se likvidacija porodice, sve sa decom i sa tim devojkama koje sad ti ubijaš, neke devojke od 18 godina koje su bili inače bolničarke u Prvom svjetskom ratu. Mislim, oni nisu porodica koja je mazila decu. Naprotiv, oni su vrlo narodno bili iškolovani i vaspitavani. I zašto? Pa zato sad se ponavlja ta situacija. Kraljica Elizabeta je protiv toga da se ukine engleska monarhija. A kralj Charles, evo koliko je juče, kralj još nije krunisan. Sad je ovo među vreme kad on... Na Đurđevdan će biti krunisan. Pa to ćemo da vidimo. Rekao je da neće u Buckinghamsku palatu. Juče. Kralj neće... Šta sad to zna, tu je odrasto, sad neće tamo, mislim, kao kraj neće, a kao dete, ja mislim lično da i Amerika i Rusija, onda u tom slučaju ne može Engleska ništa, su protiv nastavka engleske monarhije. Znači, a će biti onda i raspad Velike Britanije? Pa neće, bit će prvo republika, a posle će biti to ekonomski savez, kao što je sad, kao što je Commonwealth. Tako da ne verujem da će biti politički raspad, jer niko nije lud da izađe iz kompa, to je se najbolje živi na onim ostrvima po Pacifiku, pa svi će 100% da glasaju za Englesku, da im ne dođe neko drugi da ih pljačka, zna se ko, ili Amerikanci, ili ne daj Bože Rusi, dobro, to je najgore. Ali evo, na primjer, Barbados, oni su rekli, na primjer, da više neće da budu, oni su republika postali, pa Antigua isto. To da se vidi da je liberalizam u Engleskoj, znači mi svi imamo jedan stav, ali evo ti imaš svoj stav, međutim ostaješ, znači ništa se ekonomski ne menja, samo formalno politički. Da kažu, eto vidite da smo... Da evo vidite da mi hoćemo da damo, ali oni neće da uzmu, eto to je ta sva, pa dobro, Englezi su ipak država od 13. veka. A koliko ezoterije bilo u samom tom, u samoj toj sahrani kraljice? I mnogi su govorili da je bilo i dosta satanizma, ne znam, pominjali su onog, šta je ono bilo, jarac ili ovan, šta su beše vukli. Pa da, nosili su to. Pa je onda bilo posle toga isto pitanje kao, eto, zašto je ona spuštena u kriptu, zašto nije sahranjena, jeli, u zemlju, tamo se svi drže oni u kripti, da li... Šta oni rade, kakve obrede vrši? Dobri Aleksandre, da je cela ova satanistička kabal priča, to čista prestava za narod. To nema veću težinu od realitija i zadruge, verujte, mislim, to je sve koje šta. Kad bi se tako donosile odluke iz vere u satanu, davno bi satanistička crkva propala. Međutim, ima iznad struktura koja to sve pokriva. Ta iznad struktura je naučna duhovnost. O tome se radi. To recimo Rusi znaju. Oni cene nauku i cela Azija, Kina, Indija. Indija koja spaja u stvari spiritualizam i nauku. Vrlo bitno. To je taj susret Tesla Vivekananda. To je u stvari susret iz 1893. na svetskoj izložbi u Čikagu, upoznala ih je Sara Bernard, glumica francuska tada velika, koja je, budi rečeno, igrala Hamleta sa odsečenom nogom, ona je imala šećer težak pa su joj odsekli nogu i s tim igrala je Hamleta sa drvenom nogom, to je ovako. Kod nas je Stevo Žigo igrao Hamleta u trikovu i dopisao jednu rečenicu u Šekspiru da bi mogao da to pravda. Tako da ima raznih... E, ona je upoznala Teslu i Vivekanandu i od tada se u Indiji zna da je jedini od kompletne zapadne nauke samo Tesla sa spiritualnim stepenom. Ovo drugo su veka majstori, visoko kvalifikovani, talentovani, Einstein i svi ovi. Einstein oni smatraju recimo umetnikom, uopšte ne smatraju naučenim, on ima umetnički karakter. Posto sve što je rekao je potpuno neprimenljivo u fizici, a matematika mu nema veze sa ontološkim postavkama i tako da, to kad se analizira. I Indusi to odlično znaju, oni nemaju kompleks evropske kulture i američke, nikakav. Kao što ga više nemaju ni Kinezi. Znači, a to su druge rase, jedino Rusi,
kao bela rasa pokušava nešto da spasi. O tome se radi. E, ali da to ne bude evropski nacizam. Oni ne, zaista ne mogu da pristanu. Zašto ne mogu da pristanu na nacizam? Pa zato što to neće biti koncept koji može da uspe. Ta ne, neće uspeti. Ne zato što su oni antinacisti, im to ne zanima, nego je reč o tome da vi morate imati takvu matricu ujedinjenja čovečanstva koja svima odgovara. A to je mobilni telefon, to je kompjuter, to je Tesla. To je Teslin članak Svetski sistem iz 1900. godine. Hajde čitamo 12 tačaka, pa to je naša civilizacija. Ko je ujedinio svet na informatičkom planu? Tesla. Direktno te, ne Nikola Tesla imenom i prezimenom. Znači, mi kao Srbi smo odgovorni za tu vrstu duhovnosti. Mi u stvari treba da vodimo glavnu igru sa naših 4,5 miliona ljudi u dijaspori, od kojih vi imate najveći broj sada, u poslednjih ovih 20 godina, čiste tehničke inteligencije, koja vrlo dobro zna ko je Tesla, ali nema povratni uticaj na maticu. Jer se njima ne dozvoljava ni da utiču inteligencijom, naučnim radovim i tako dalje, niti da utiču kapitalom. To je sve odsečeno. Zašto? Zato što smo mi pronijarska ekonomija. To nije tržišna ekonomija, naprimjer, nego pronijarska. A tu znači da postoje feudalci šefovi, to je vizantijska ekonomija, feudalci šefovi koji određuju, prvo imaju granicu svoga atara i tu on određuje sve. I to se kod nas dešava na nivou opštine. Dakle, mi recimo ako menjamo sistem, mi ne možemo da promenimo vladu, to ne znači apsolutno ništa, čak vlada nema nikakav značaj, nego 10.000 ljudi, oko 10.000 ljudi koji drže opštinski nivo i koji su u stvari se, takođe crkva, koji su se udružili u jedan sloj koji vi možete skloniti samo isključivo revolucijom. Ali, ja ne predlažem državni udar, nego moždani udar. Sad ću da objasnim kako. Tako što bi mi, ovoj inteligenciji, informatičkim inženjerima koji su spiritualni, koji su svi za Teslu, dali zemlju, dali kredite zemlji i omogućili jedno 100.000 ljudi da nam stvori jednu novu Srbiju. Dakle, ljude koji su uključeni po prirodi svog posla, rade iz kuće, znači ne idu ni u kakav ofis, da, a svi su mladi, stvaraju porodice, da oni u stvari gaje decu u divnoj srpskoj, da kažem, seoskoj zajednici. Zašto da ne? I to se već dešava u Narutnju, Roman Tolić, svi ga zovu Grof Tolić, jer on je čovek, je reditelj sa televizije iz Beča. Oženjen kineskinjom sa Tajvana. Zašto to kažem? Zato što prvo je ona bila, jao da prodamo stan u Beču pa da idemo na neko selo. Međutim, evo sad su se svi složili, on je kupio za neki mali novac, recimo, ne znam, 7, 8, 10 hiljada, ne, on je 14 hiljada evra, je bilo 7,5 hektara sa potokom. I on je tu i sad je napravio raj jedan, sa svima naravno radi internet i sve, znači on čak efikasnije i mirnije funkcioniše tu iz sela nego što je to bilo u Beču kada je išao na razne sastanke, znači ima ono pokriven dan fizički. A ovo sada ne, ovde imate jednu, prvo fizički ste na najboljem mestu na svetu, kad pošalje fotografije sedi u cveću. Mislim, u drvenoj kući ima potok, znači možda imate bazen, šta god hoćete, i to sve za 14.000 evra. Za to u Beču ne možete kupiti garažu. Garažno mesto je 14.000, parkirate automobil s kojim ćete sutra da sa skupim benzinom da idete na sastanak, neizvesno šta će biti. Dakle, mi u stvari ovde kada napravimo jedan model društva, teslijansku zajednicu, napravimo znači visoko tehnološki razvijenu seosku zajednicu koja ima tu prednost što smo svi u prirodi i živimo na jedan divan način. To ako bismo mogli da napravimo, a to je dva dana u vladi samo da se vidi koliko zemlje ima, da kažem, koja je, državne zemlje su milioni hektara, koji su neiskorišćeni, podeli se ta zemlja, napravi se infrastruktura, tu ništa. Ko će da finansira? Pa evo, može Elon Musk da finansira. Zašto on? Pa jel on ima... Koja je njegova uloga? Jel on ima Teslu? Da. Što niste... Vi ste govorili da... Vi ste ovde ranije govorili, ljudi su možda to i neozbiljno shvatali. Pa znam. Vi ste pre, ja mislim, i godinu i dve pominjali da će Elon Musk igrati jako bitnu ulogu. Evo sad ga vidimo da on govori kako da se reši
ovaj rat u Ukrajini. Pa kako da, i Kosovo. I on govori isto vezano za satelite, govori da moraju Amerikanci da plaćaju, da više neće da daje besplatno, da Ukrajina koristi njegove satelite i tako dalje. Koja je njegova uloga sada? Dakle, Elon Musk, na globalnom nivou. Vidite, to mora se znati malo istorije ezoterije. Znači, imamo teozofsko društvo. Teozofsko društvo jeste osnivač, muž Helene Blavatske, on je direktno to uradio. To je pukovnik američke vojske, John Olcott, koji je posle bio ministar odbrane i vrlo važan, i general, vrlo važan faktor u američkoj vojsci. Tada su se formalno, na ezoterijskom planu, ruska i američka vojska spojile. U redu. E sad, kasnije Helenu Blavatsku nasleđuje posle Olcottove smrti Ani Besant. U doba Ani Besant je oslobođena Indija. Znači, ona je ta, teozofi iz Londona šalju Mahatmu Gandija. On izlazi sa kozom iz istog broda, odakle izlazi vice kralj, Lord Mountbatten, odakle izlazi vice kralj sa istog broda, gde su pari, oni nedodirljivi, oni siromašni, tu sa kozom izlazi Mahatma Gandhi, a ovamo je ogroman doček za ovog. Međutim, ovo je važnije što izlazi na ovom sporednom izlazu iz broda. Znači, to je teozofski koncept. Teozofski koncept crne tule, to je Hitler. E, i sad, ko je Elon Musk? Pa on je iz Južne Afrike, linija tehnološke teozofije koju vodi Alice Bailey. Sve su žene. Su sve žene to. I sada je žena šefica teozofije, ona je u Adjaru, jedna induski. Hoću da kažem, on je teozof, a zašto je on izbio u prvi plan? Zato što su teozofi stavili na čela svih svetskih masonskih loža umeđu vremenu svoje ljude. Znači, ide teozofska koncepcija razvoja planeta. Tu je Tesla ključni. Zašto? Pa zato što je teozofija spoj religije i nauke. Religija u redu, to je filozofski pristup u stvari. Religiji ima dosta budizma, dosta hinduizma, međutim, nauka, niko drugi nema tu spiritualnost osim Tesla. I to kad kaže Vivekananda pismeno, i ne u jednom pismu, nego u pet, o tome u Indiji ne može biti spora. Zato danas, recimo, Modi, indijski premijer Indije, Tesla i Vivekananda, to je za njega neko shvatanje ujedinjenja planetarnog na jednom višem harmoničnom nivou, znači bez ratova, bez svih ovih užasa. Elon Musk dolazi iz Južne Afrike, on je u stvari teozof, i on je direktno ruska, teozofska, vojna koncepcija razvoja civilizacije. Druga koncepcija, a to je pravno-anglikanska, to je Bill Gates. I sad imate dve ponude. Imate ponudu Gatesa koji se iskompromitovao umeđu vremenu sa ovim, da kažem, pelcovanjima, a imate Elona Muska, za koga svi sada vide da je u stvari čovek, prvi čovjek planete, jer kako on, a pri čemu on, da se ne bi shvatilo da je on glavni i da treba se onda ga svi mrze, znate, ljudi ne vole kad je neko iznad njih očigledno. Ne, nego onda je tako raznorazni izjav, idemo na Mars, pa svi znaju da mi ne možemo da idemo na Mars i to fino, na jedan fini način, medijski, da kažem, spušta taj osjećaj otuđene moći koji bi imalo čovečanstvo prema njemu inače. To je sve veoma, veoma lepo planirano i programirano. Drugo, ovo što on uradi u Ukrajini, Starlink, to je bilo sumnjivo da on poklanja Starlink, a on je to poklonio zašto? Pa da bi Rusi imali kontrolu nad celokupnom Ukrajinom, da mogu da vide kako idu tenkovi, šta se radi, ko puca, gde puca. E, to je radi toga. Pričemu i Zelenski, u stvari, ruski čovjek. Pazite, on celu, baš zaista celu seriju gde kao glumac igra predsjednika, igra na ruskom. Ne zato što mu je to samo neko rekao, nego su oni odabrali glumca da igra predsjednika koji ne zna ukrajinski. Oni u to, vidite, recimo, to može svaki dan da vidite, da on čita sa teleteksta, čita, inače to mu piše jedan novinar Guardian, piše taj tekst koji on čita, ali zato je Guardian najobavešteniji. Guardian najobavešteniji i Guardian komunistički. Pa znate gde je sahranjen Karl Marx? Nije u Moskvi.
sa Staljinom i sa Leninom, nego na Hempstedu, groblju u Londonu. Pa znači, ko je u stvari, odakle kreće ceo taj komunizam i ceo... Engels je bio... Engels je engleski industrijalac. Englesko-nemački, ali englesko-engleski kapital, koji plaća u stvari celokupni marksizam. Prema tome, oni, Morning Star, jutarnja zvezda, to je list komunističke partije Engleske. Oni su jako, onda vrlo jaki sindikati, rudari, ovo ono, to je sve jedna tradicija socijalna. Da, priča ona, labor i ostalo, da. Tako je, a sad još jedan podatak. A gde je osnovana prva Marksova internacionala radnička? U Filadelfiji. A gde je išla Helena Blavatski i tu upoznala pukovnika Olkota i gde je nastala ideja teozofskog društva? U Filadelfiji. To je tačno na pola puta između Njujorka i Vašingtona. Tako da to ko ne zna te neke osnovne stvari, o čemu je naravno duža priča, ono ne može da shvati uopšte ovo što se dešava u Ukrajini. A nema nikakvu predstavu. Recimo, ko je Gorbačov? Pa on je predstavnik tog takozvanog reformističkog krila KGB-a. Šta je bio Gorbačov? Gorbačov je bio šef odelenja za dezinformisanje u KGB-u. Znači, rušenje Sovjetskog saveza, jedna od ključnih planetarnih dezinformacija, nikad to ništa nije srušeno. Evo, pogledajte, vidite na Taš Majdan, pa pogledajte spomenik Alijevu. Ko je Alijev? Alijev je otac sadašnjeg predsednika Azerbejdžana, koga je postavio lično Staljin. Znači, to je ta jedna ista linija, sigurnost, mislim, postoji u tome. A interesantno je, pored toga, kad stanete, ima dva spomenika potpuno identična. Jedan je, kad stanete ovako, natažno, jedan je Alijev, gde piše ovako. Alijev, pa onda dole vođa azerbejdžanskog, narodni vođa azerbejdžanaca, azerbejdžanskog naroda. E, onda odete pred drugi spomenik i vidite ko je to. To je naš književnik, Cici Pavić, hazarski rečnik. Isti potpuno ima spomenik kao... Zašto je tu postavljeno? Pa bio agent, agent, zato odakle je Berija, pa iz Azerbejdžana, on je Berijin agent, kakav pisac, kakav akademik. A kakva veza ima uopšte sa tom hazarskom pričom? Izvijem se, a znate samo šta, ali kako je naslovljen spomenik, to je interesantno. Piše Milorad Pavić, pa dole godina rođenja, godina smrti, nema šta je, nema književnik. Jer spomenik mu se ne diže kao književniku, zato i nema književnika, nego kao čovjek. A kakve veze on ima sa Hazarijom, odnosno sa tim hazarskim kanatom i uopšte sa pričom o kojem je... A Hazari, sad sam pomenuo da je Gorbačov bio šef odelenja za dezinformaciju, on čisto to odelenje izmislio Hazare. Tu je cela stvar. Jer Hazari, to su navodno kriptojevreji koji, to je država koja odavno ne postoji, ne postoje ni Feniča, ne postoje ni Acteci, to bi isto... Tako bismo mogli, ne znam... Iliri i tako dalje. Pa da, Iliri, mnogi narodi su se... Ti narodi su se utopili, nestali, promenili u stvari. Ostala je možda genetika, ali genetike mi nismo svesni. Kao što Srbi nisu svesni da su pra narod iz Lepenskog Vira i Vinča, nego misle da su hrišćani od 13. veka, da im je Sveti Sava dao DNK. To je, mislim, jedna pogrešna predstava. Eto, za nas govorim, e tako isto... Recimo za Hazare, to je vrlo interesantno, u 9. veku kad je knez Vladimir uzimao religiju, Hazari su ponudili svoje, oni su religija neba, to je posle preuzeo Džingis Khan, Mongole su preuzeli tu religiju, delimično pa su je razvili, to su te pagansko, da kažem, pagansko-umetničko-naučne religije, šta je tu naučno, pa tu su gromovi, Džingis Khan se najviše bojao gromova, jer to je njihov veliki bog koji njih opominje na ovo na ono. Znači, i knez Vladimir kaže, ponuđen mu je naravno islam, kaže u redu islam više žena, to je vrlo povoljno, to nije loše, to će ovi moji, kaže, boljari odmah da kažu da je to dobro, ali kaže ovo da ne može alkohol, to ne znam šta da radi, mi bismo, kaže, učinili mnoge Ruse nesrećnim ako bismo ukinuli alkohol, to je bio sukob s narodom, ja to ne mogu, kaže, sebi da priuštim. I prema tome, a pitaju hrišćane, kažu alkohola koliko hoćeš. Svadba u Kani, kaže Isus, ne kaže što mi pijemo samo vino, nego mi i vodu pretvaramo u vino. Sve, kaže, pravimo. A što se žena tiče, pa ko je na tajnoj večeri s desne strane Isusa Hrista? Marija Magdalena, pa šta je ona? Evo, pogledajte sliku, ajde, od Leonarda, pa svi drugi. I tako dalje, i knez Vladimir kaže, hrišćanstvo, to je bliže nama, i tako Rusi postaju hrišćani u 9. veku, a onda
Rus makar je u Pantelejmonu, u 13. veku, Svetog Savu, koji je u stvari političar. On te uzima krunu od pape, te ne uzima, to je politička jedna akcija, nije on bio nikakav sveta zaluđen, otišao u pustinju i radi s Bogom, to je nešto drugo. On je i tekako radio sa zemaljskim silama, otrovo bugarskog kneza Streza, pa otrovalo i posle Svetog Savu u Trnovu. To su sve činjenice istorijske, ali naši neće to istoriče. Mi to ne znamo, mi nećemo, pogotovo naravno neće crkva koja je deo vlasti. Crkva ovde nije nikakva religiozna organizacija, nego tačno po velikom inkvizitoru iz braće Karamazovih, Ivana Karamazova, Dostojevskog, to je u stvari crkva pretvorena u državu. To je prvo uradio Vatikan, on je naravno Dostojevski mislio na Vatikan, na pamet mu nije palo da će jedna mala pravoslavna crkva takođe da se podržavi i na taj način izgubi u stvari religiozni. U to uključenje, odakle je uopšte ta reč religija? Pa od veze, religo, znači veza sa Bogom. A šta je sa Vatikanom? Oni su na nivou gole, da kažem, tehničke, političke operative. Jer ovaj Franja nije Pontifex Maximus, on znači nije vrhovni most do Boga, nego ima svog šefa crnog generala, takozvanog jezuitskog, koji tu preseca tu komunikaciju i kontroliš. Arturo Sosa, je li taj ili neki drugi? Mislim da je taj, da. Ali čujte, jezuiti, ali nisu ni jezuiti ti koji samostalno odlučuju. Čitajte biografiju Ruđera Boškovića. U 18. veku papa 22 godine ukida jezuitski red, jer mu se mešaju sve i svašta. I sad šta će jezuiti? Ostali bez plate, bez podrške, bez ičega. Međutim, Katarina, druga ruska carica. Dođite, braćo. Osnuje im kolegijum u Sankt Petersburgu i plaća jezuite za diplomatske, pošto to sve učeni ljudi, plaća ih, a ona inače cenila nauku. Lomonosov i tako je, to je sve u to vreme. I zvala je Denis Diderot. Euler je svake godine najveći matematičar, najplodniji, ali boga mi i najveći matematičar, išao svake godine u Sankt Petersburg i tu je radio, sretao se sa svim evropskim ljudima, intelektualcima toga doba. I ona kaže njima, dođite vi u Rusiju, tu nastavite rad, ali meni da završavate diplomatske poslove. I šta se desi? Ruđer Bošković, to imate u bio, on sam o tome piše, kaže, išao je po toj liniji da završi za ruski dvor nešto kod Marije Terezije, kod austrijske carice. Kad se završio, kaže, završio taj posao, i od toga je živeo, od ruske plate. I on je car, to je muž Marije Terezije, dođe da mu pridrži kaput. I on se zapanji, pak car, i sluge se čude. Car kaže, ja sam čitao vaša dela, to je fantastično, vi ste velikina, dozvolite mi, molim vas. I to je dirnulo Boškovića. Hoću da kažem na kom nivou je bila ta Austro-Ugarska u kojoj je pucao naš Gavrilo Princip. Znate šta kaže dan posle atentata na Ferdinanda, šta kaže Tesla? Direktno u novinama. Za Gavrila Principa, neodgovorni fanatik. Od reči do reči. Onda ga napadne Pupin sutra. Tesla kaže, ne zna on situaciju, nije dugo bio, kaže, uopšte. To su studenti koji nisu više mogli da trpe austrijski jaram i tako da. Kakav jaram? Je li ovaj, kako se zove, otac Miloš Marić, recimo, evo primer, jer on školovo ćerku kao jedinu matematičarku u Politehnici u Cirihu, niko drugi, pa valjda je bilo i druge aristokratije, valjda je još neka ćerka nekog kralja i kneza i nekoga nešto znala o matematici, niko, Mileva Marić. Zašto? Jer je bio latifundista, u blizini u Novom Sadu imao kuću i u Titelu imao ogromnu zemlju i plus je bio predsednik suda u Rumi i tako dalje. Pa je li to, da kažem, je li to poniženje srpskog etniciteta? Pa ne bi rekao, kako bi Mileva Marić mogla, na primer. Pa onda sin je takođe školovan, to je vrlo inače jedna talentovana porodica, sin Miloš Marić, koji se zvao kao i otac, a u Austro-Ugarskoj vojsci bude zarobljen na ruskom frontu i ostane on u Rusiji, tu se oženi, završi medicinski fakultet i u Saratovo bude dekan medicinskog fakulteta, ima radove, nikad naša akademija ga ne pominje uopšte, niti hoće da prevede njegove radove, nijedan nije
preveden, a on je prvi radio histologiju, zatim citologiju, zatim prva kloniranja. On je veliki ruski, na početku genetike, jedan veliki ruski genetičara, i to takođe u doba Sovjetskog saveza, što nije bilo lako. Tada je bilo zvanično, je bilo da genetika Mendelove, što je, to ne važi, nego važi Lisenko. A Lisenko je govorio o vernalizam semena. Šta je vernalizam? Niko ne. E, kaže, to je ovako. Ja uzmem sene, recimo pšenice, pa ga hladim dugo i on poprimi te, sad je to epigenetika, epigenetske karakteristike, i onda ga posadim u Sibiru i tu imate pšenicu, imate jabuke, može, i ananas, samo mora malo duže da se kladi sene. Eto, to je. Tako doći u to vreme, on je čovjek bavio se pravom naukom. Ima sada u Saratov, kad odete, ima spomen sobu na univerzitetu. Ko njega ovde pominje? Pa to ću, mislim, mi smo neke naše ljude potpuno zaboravili. A uzred iz ovog, šta bih ja izveo? Pa mi smo tehnička nacija. Gde su ti naši slikari? Imao dva bečka đaka, Uroša Predića i Paju Jovanović, i to osrednje. Pri čemu, interesantan podatak, Paja Jovanović, seoba Srbalja. Pogledajte, ko predvodi seobu? Pogledajte lik, Mihajlo Pupin. Pogledajte, tu je suština. Naravno. Ko je predvodio seobu s Kosovo? Pa onaj ko je rekao da treba da su jedini kraljevina SHS, da se uništi srpska država, da se uništi crnogorska država, nema ništa. Pa šta hoćete, ste sami to uradili. To je ovako usput. E, i tad, znači, imamo dva osrednja slikara, od muzičara nikog. Imamo Mokranjčeve rukove, ti malo neki horsko pevanje, travala, ali koji književnić? Mislim, Andrić, to je dan istorijska književnost, to su masoni progurali engleski da on dobije Nobelovu nagradu, ali pogledajte, u poređenju sa Tomasom Manom, sa nekim drugim piscima, to je, da kažem, drugi red. A treći red, ako su uporili sa ruskim piscima, sa Gogoljem, sa Tolstojem, sa Dostojevskim, sa Puškinom. To je, i šta mi ne možemo tu književnost da pariramo. Imamo Branka Miljkovića, modernog pesnika, sjajnog, imamo Branka Ćopića, koji je strahovito, da kažem, nadaren, prirodna sila proze. To je proza, ovo je pesnik, prozno, ali nema duhovnost. Tomas Mann ima isti taj talent, ali ima duhovnost. Ima znanje i obrazovan. Eto, to je naš problem. I treći je Miloš Crnjanski kao pesma u prozi. Ali ta tri čovjeka, kad uporedimo sa evropskom literaturom i sa, pogotovo sa ruskom, francuskom, pa boga mi sa Šekspirom engleskim, kad uporedimo nesretnog Nušića, koji je revizora Gogoljevog pretvorio u sumnjivo lice. On je plagijat Nušić. I tako dalje, i tako dalje. Hoću da kažem, mi smo tehnička nacija, imamo Teslu, on je prvog reda. On je dalje prvog reda, on je u stvari budućnost planete. I tehnološki, ali i naučno-duhovno preko etike. Jer mi moramo etiku uvesti u nauku, a ne da vojska, da kažem, generali odlučuju o upotrebi naučnih otkrića. To ne može da se takva civilizacija dalje dozvoli. Ako niko vanzemaljci će ih srediti. A zar to nije, na primjer, u Sjedinjenim Državama, da taj vojni kompleks zapravo određuje kako će se nauka razvijati? Pa jeste, ali sad vam kažem ko je vlasnik vojnog kompleksa. To su Amerikanci, Rusko, to su Rusi. Pa pogledajte, otvorite američke univerzitete, pogledajte ko je na katedrama. Pa to dve trećine Rusonivo. Helikopter, pa čije helikopter? Sikorski, pa je to Englez, Amerikanac, Francus, čiji Rus. Tako da, kad pogledate to dublje, tu mora da se izvrši u stvari preokret. Znači, u samoj Aziji, jeli, pošto ta azijska svetska vlada, ona ima taj ruski filozofski krug kao glavni, to su teozofi, to je recimo ovaj Leonid Ivašov, pa ste, oni imaju čoveka u javnosti koji propoveda, mislim, i veruje, naravno, u to, ne samo teozofiju, nego uopšte ezoter. On je šef generalstava bio. I sad dozvolite da podsjetim, on je bio taj general, Leonid Ivašov, Zabranjeni svet, knjiga, svakom preporučujem u Laguni, neka čite. On je onu brigadu tenkovsku iz Bosne prebacio, da je niko nije otkrio ni jedan od satelita, prebacio u Prištinu. U Prištinu. A ko je došao da povuče tu brigadu? Putin. A sad je nama Putin prijatelj, ovaj nije. A je li on tražio pre ulaska u Ukrajinu Putinovu ostavku? Jeste.
Da, a i Vašov je sahranio Miloševića. Borislava Miloševića. Borislava, pa zato što on imao čin, on je bio vojsk pukovnik. I to tamo u Crnoj Gori, u Tuzima, mislim, ili gde su već sahranili Borislava Miloševića, Leonid Ivašov je bio, ja mislim da je bio čak i Čurkin, ako se ne varam, ili tako neko, ali znam da je Ivašov bio. Čurkina sam zapamtio kad je došao u Bosnu kao ruski delegat kod Karadžića, i Karadžić je tražio, pošto se spremalo bombardovanje američko ovih Rusa, Srba, Republike Srpske, a onda je Mladić, koji je slušao Ruse, za one stubove. Zavezao rusku vojsku iz ovoga KFOR-a i na taj način omogućio Rusima da kažu, ma nek ide to bombardovanje. Ta isti Čurkin je došao i rekao, kaže, ma ne možemo mi to da vam damo nikako, a onda je Karadžić rekao, pa mi ćemo se sami snaći, jer Karadžić je Tavistok institut, engleski agent, tako dalje, znači oni bi to tražili od Engleza. Međutim, nije to ništa moglo. Pa je došao ovaj, jao, Žirinovski je bio najbolji, tog sam zapatio zbog Tesle, koji je došao i rekao, Elipton je, kaže, tajno Teslino oružje koje oni imaju iz Rusije. Mada to nije prazna priča, mislim, naravno, to oružje nikad nije došlo do Bosne, ali on je u stvari Lazanski pokoj. On je bio u bazi u Bajonkuru, bazi naučno-vojnoj, koja je isključivo se bavila Teslinim tehnologijama. To je on pričao, mislim, na internetu. To je između ostalih pomenuo ovako kao jednu zanimljivu stvar. Tako da, Rusi su 1944. preuzeli jedan deo Kovčega i Teslino telo, Čivot je tamo, što kaže, Čivot, jer oni rade sa mumijama posle Egipta, jedino oni, dozvolite, gde je Lenin? Pa eno ga na trgu, mumificiran, vlada oni dalje. Zašto? Pa zato što je on prekinuo ruski carski imperializam i uveo Rusiju u svetski, u stvari planetarni imperializam. On nije bio direktno zadužen za vojsku, ali je radio zajedno sa Trockim, koji jeste. Jer Rusi su u stvari iskoristili Jevreje za revoluciju u onom delu protiv ruskog naroda koji je bio protiv revolucija, to je jedno 30%, možda i više, bilo belih u odnosu na crvene, prosto zato što ima više siromašnih od bogatih, pa je narodni pokret prevladao u pravcu komunističkog, i on je uveo, šta je rekao, kaže, svetska revolucija, to je Lenin rekao. Pa znači osvajanje sveta, što je svetska revolucija, ako ne rusko osvajanje sveta, mislim, kad se prevede na konkretan jezik. A onda je Stalin došao, pa vidio da ne može odmah ceo svet, nego deo po deo, ajde prvo pola Evrope, pola Azije, pa ćemo dalje, Kina. Kina, to je Stalinova velika, jer pa ste, Kina je dva puta reprogramirana, prvi put marksističkom revolucijom, šta ima onaj Kinezi Sikenga s kosim očima, seljak sa Marksom, sa pijancem iz Londona, sa ovolikom bradom, gde se to spaja, to vizuelno ne radi, a kamoli, da kažem, filozofski, da on se čita Kapital, pa ne znam, pa to je van pameti sve. E, ali, ko je naredio revoluciju u Kini? Pa Beli Lotos, tajno društvo, čiji je bio Chuen Lai. Mao Tse Tung je bio Crveni Tong, to je vojska, a Deng Xiaoping, to se posle video, je bio Zeleni Zmaj. Zeleni Zmaj, to je ekonomsko društvo, tu su trijade. I sad kad pogledamo Čanga i Šeka, koji isto Zeleni Zmaj, Tajvan, i ovoga, Hsija, koji je takođe Zeleni Zmaj, pa je pokušao dogovor, pa umalo nije bio svrgnut, krenula vojska, on je rekao, u redu, neka Zeleni Zmaj bude i dalje, znači ostaje kao na čelu Kine. Zašto? Pa zato da bi ovi sa Tajvana lakše prihvatili, da kažem, to ujedinjenje, a će sve to da vodi Crveni Tong, znači vojska, nema drugi. To ovako pričam, nabacujem, zato što u stvari cenim svetom vlada ezoterija. Ako znate te ideje... Znači bez rata će se ujediniti Kina? Pa bez rata će biti s Kinom, a će nešto sa Amerikom biti. Jer pazi, Americi, sad šta je tu problem? To je problem rastavljanja Američke federacije. Kažem da Ukrajinci nisu narod, Jugosloveni nisu narod, a jesu li Amerikanci narod? Pa nisu. Kakav crni narod, ovaj Afroamerikanac, onaj, ne znam, Angloamerikanac, nema to ništa.
Znači, sve države koje imaju te konglomerate nacionalne u sebi će biti dezintegrisane. I to je početak bio sa Jugoslavijom, sa Sovjetskim savezom. I to je očigledno. Prema tome, ovi, kažem, crni Amerikanci koji su dosta kapitalom vezani, upućeni jedan na druge, mada je već pola posla završeno. Znate šta je uradio Bush, George Bush? Prvo stariji ili mlađi? Mlađi. Stariji je potpisao Malteški memorandum, dosta od njega. A onda je mlađi krenuo u akciju. Mlađi je rušio kule, mlađi je otišao u Peru. 15 dana pre kraja mandata, on je u Peru obukao pončo i svi oni tamo iz Južne Amerike i svi su rekli pravimo Amer umesto dolara, znači valutu zajedničku i za Južnu Ameriku. I ništa, to tako kako ostalo, to ostalo. Ne može to odmah da se sprovede. Ali šta je Bush proveo pre toga? Postoje centralni fond Američke federacije na koju 54 države, te države apliciraju na centralni fond svojim programima. Ukoliko program odgovara jačanju Američke federacije, proživanju kulture, postoji i američka kultura, ne liči na evropsku, ali je vrlo bitna. Bitna zato što je narodna, populistička kultura, ide preko filma, ide preko muzike. I taj fond onda daje ogrom, tu radi se u tom trenutku o ogromnim parama, stotinama, ne znam, milijardi, ako ne i trilionu, novca kojima se sada finansiraju programi tih pojedinih država ukoliko odgovaraju Američkoj federaciji. Pa su se sve države, svi guverneri trudili da budu što bliže tom programu, da dobiju ogromne pare. Šta je uradio Bush? Svakom Amerikancu po 3000 dolara on je ispraznio taj fond. Tako, a to je glavni integrativni, da kažem, alat Američke federacije. Toga više nema. Onda je došao Trump koji sad uneo i ovu političku buvu raznoraznu. Tako da, mislim, onda je došao Biden koji ne zna šta se događa. Sledeća faza, rat sa Kinom, gube rat i raspad Američke federacije. To je logika. Inače, imamo dosta Kineza, desetine miliona u samim Sjedinjenim Državama. Da li će oni po komandi reagovati? Po komandi iz Pekinga? Pa, apsolutno, pa Kinezi prvo misle da su viša rasa, mi ne znamo to, ne, oni misle da su iznad bele rase, u svakom pogledu. Tako da, jer što god bela rasa naprave, oni to naprave bolje, masovnije, trguju i njima izgleda da su oni iznad Amerike. Tako da, to recimo se ne uzima u obzir obično u percepciji Kine, da oni kad dođu u Ameriku, oni imaju svoju zajednicu. Svoje četvrti, sve svoje. Koja policija? Žive kao u Kini, da. Pa da, i policija kad se nešto desi, onda zove kineskog tu šefa četvrti i on to rešava unutra. Pa ili mi imamo u Boru kinesku policiju, izvinite. Da. To je isti princip. Pa šta? Ne, nije to nama tako da kažem daleko. Tako da, u stvari, onda, na primer, ja sam u Amsterdamu, vrlo interesantno. Kad sam bio tamo prvi put 1986. godine, Dam Square, to je glavni, onda ima onaj obeliz, Dam Square, odatle idu ulice, tu je i hotel ovaj Krasnopolski i tako dalje. E sad šta, tu je samo jedna jedina zgrada bila kineska, kineski restoran, jedan luksuzan. Kad sam bio 10 godina kasnije, 4 ulice od Dam Square su sve kineske. Ako oni prodaju kuću, oni napišu na kineskom, nema vi da kupite tu, nema Holandžana više tu kuću, ne može da kupi. Tako da oni lagano, eto, govorim jedno konkretno o evropskoj zemlji. Drugo, vrlo interesantno, u to vreme na su Kinezi, zvanično njihovo ministarstvo za turizam i poljoprivredu, oni su rekli da ima mnogo kineskih restorana u Holandiji gde su kuvari Holanđani, neki razni ovako, da kažem, rokeri. E, kaže, to ne može, mi moramo tu kuhinju da držimo tačno u našoj tradiciji. Tražili su 100 radnih viza za kineske kuvare za holandske restorane. Holandska vlada glatko odbija. Kako odpade sad da otpusti s toga, to je komplikovana priča. Međutim, isto večer, CNN napad na holandsku vladu, BBC napad malo blaži. Za 3 dana odobrene vize svih 100 kuvara kineskih.
Tako da oni imaju, oni rade potpuno, da kažem, ne ovo što je vidljivo, nego potpuno na jedan nevidljiv način. To je stil cijele civilizacije, to je način na koji oni razmišljaju. Prema tome, ali to je na dugi rok. Ovo što je mnogo kraće, to je da Rusi uzimaju Evropu i da Amerika u sukobu sa Kinom ne samo gubi Tajvan, nego gubi unutrašnje jedinstvo Amerike. Ja, tu je već podela. Pazi, zašto je, ja sam se pitao, čekaj, šta će Americi Trump? Zašto je uopšte Trump izabran? To nije bez plana nekoga. Znači, to mora da vojska, milijarderi, svi, ajde, milijarderi su mu, da kažem, kolege, ali zašto je Trump? A, ja shvatim. To je uvod u stvari u raspad Amerike. Zašto? Pa zato što Trump predstavlja ovu belu manjinu, predstavlja mačo, on je muškarac, on nema tu LGBT populaciju i Trump to ne ide zajedno. Prema tome, on je šta? Pa on je sve ono što je bila konfederalna Amerika. Znači, podela ide na federalnu Ameriku, to su ovi nesretni demokrati koji pričaju priče, i konfederalna koja hoće sada da izađe na izbore sad u novembru sa jednom velikom snagom. E sad, kad se raspadne Američka federacija, šta je ruski plan? Je ruski plan da uništi Ameriku? Ta vam posla, pa to su oni. Sad uništi svoju, da kažem, najmudriju i najbogatiju rusku dijasporu, ona je američka, pa onda ide i francuska i britanska, ali američka. Nego šta? Nego kad se rastavi Amerika, onda dolazi do privrednog buma. Kad decentralizujete privredu, onda svi učesnici tržišta počinju sami da se spasavaju, da proizvode, da trguju, znači dođe uvek do ekonomskog uspona. E sad, da li može, ne znam, Kolumbija, Peru, ovi, oni kad se pomene Amerika, uhvate se za glavu, ne mogu da sarađuju sa Američkom federacijom zbog zakonodavstva. To je takvo zakonodavstvo da niko od tih, da kaže, mafijaša, Pablo Escobar i društvo, možda ispuni, nema teorije, mislim da te privrede južnoameričkih zemalja, brazilska i sve ostale, ispune uslove američkog tržišta. Znači, samo može američka firma nešto da uveze i to je to, drugo ništa. Međutim, krenut će do bilateralne saradnje i ujedinit će se severni i južni američki kontinent, to je kraj te priče, uz ekonomski bum. Jer Rusi rade po kosmološkim zakonima. Znači, ne želimo mi loše nikome, nego ako ne razume, onda mora da se primeni sila. Tukidid u svom delu Peloponeski rat. Šta kaže? Pa kaže ovako. Atinjani osvajaju na Peloponezu jedan grad. I sad grad je slabiji, Atinjani su jači, dođu oni na pregovore, ovi kažu iz grada, kaže, slušajte, kaže, vi jeste jači, to je tačno, ali, kaže, pravda je na našoj strani, vi ste došli na naš teren da nas osvajate. Odgovor Atinjana, ipak je tamo bila i Platonova akademija, Aristotel je tu učio i svi, kaže, vidite ovako, kad su snage izjednačene, onda deluje pravda. Kad snage nisu izjednačene, onda deluju prirodni zakoni. Pošto smo i mnogo jači, mi ćemo vas da osvojimo, tako je bilo. I srede grad osvoje, pobiju tamo stanovništvo. To važi, dakle, za Rusiju i ostatak sveta. Jer vidite, očigledno je da Zapad nema nameru da brani Ukrajinu. To je bilo očigledno u prvih 48 sati, taj rat završi. E sad, što oni koriste tu situaciju da zarađuju, to je način na koji Rusija korumpira američko javno mnjenje, koja u stvari vidi da ide prodaja, ide privreda, idu krediti, pa sad tamo neka Ukrajina, oni znaju gde je Evropa, ali da li baš sve znaju zemlje da nabroje, teško. Tako da, u stvari, Rusi koriste nešto što je Lenin jako lepo definisao u svom delu. Ja sam tri puta polagao marksizam, pošto sam živeo u Titovo vreme. Kaže ovako, imperializam kao najviši stadijum kapitalizma. Šta kaže Lenin? Kapitalista teži samo za profitom i on će ti prodati oružje kojim ćeš ga uništiti. Eto, to se dešava sad na relaciji Amerika-Kina, mislim, direktno to. Jer su oni celu proizvodnju tehnološku izvezli u Kinu, a ove čipove na Tajvan. I sad kad ovi spoje Tajvan, više ne treba niko i Amerika onda ide u dezintegraciju, ali to se vidi po mnogo čemu već, ima i drugih simptoma, ali ja kažem, koristim te dve, tri premise iz kojih direktno mogu da zaključim. Naprimer, znam da je Tesla poluga moći koja ujedinjuje planetu. 15 dana pre izbora za Trumpa, odjednom
FBI se setio da ima još neki zapisa o Tesli i objavi šta? Da je John Trump, a to je Trumpov stric, on je bio u stvari taj koji je dobio ušao se je u Teslinu sobu. Ušao je u Teslinu sobu, da. I šta je bio moj zaključak? Trump dobija izbore. Glad, tako je bilo. Mislim, morate, zašto? Pa zato što je to ruska ideja. Ja mislim najbolji su ovi naši rusofili koji misle da su Rusi jadni, da je u oktobarskoj revoluciji, da su tu Jevreji pobili sve Ruse koje su mogli, da su oni propali i da eto tu treba i mi da pomognemo. A mi jadni smo žrtve celog tog procesa. Jer, pazite, a gde su Romanovi, profesore? Mislim, rekli ste da nisu streljani, da je fingirano, oni su sklonjeni sam. Pa na Kavkazu, da se najduže živi, zna se da mogu. Gde žive pametni ljudi tu, gde preko 110 godina je, da kažem, prosečni vek. Zna se. I nije, pa čekajte, kako bi revolucija uspela? Pa i Stalin iz Kavkaza donekle, da. Pa mislim, da. Iz Osetije, da. Tu je Gruzija. Ali pazite ovo, kako bi revolucija uspela, kako može da uspe revolucija, a da carska ohrana, tajna policija bude protiv revolucije? Pa Lenin je došao tim vozom sa 100 ljudi, pa to nije neki problem, izvinite, da se to na stanici, tu pazi voz, taj on izlazi iz voza, ej. I idu u Smoljni, kreće, tamo je Trocki, koji je to niko ne zna u ohrani da je tu Trocki. To je debela zaštita tajne policije carske. Znači, a ko je mogao da ubedi carsku policiju da pređe na stranu revolucionara? Pa samo car. I tu je došlo do podele tajne službe ruske na 70% koje je poslušalo cara i prešlo na stranu, uključujući i generale, Buđon i ovo i ono, ima i koliko hoćete, to sve statusne carski generali, koji su bili obrazovani i talentovani. I onda i 30% koje je išlo uz bele i koje mi nećemo. Međutim, tih 30%, šta su oni uradili? Oni su u stvari osvajali zapad. To je ceo što, to je genijalno, znači iskoristio obe struje. Dobro, ovi crveni, to su domaći, o to imamo vremena, a ove bele u emigraciju i dobro, sad generali, oficiri u emigraciji, oni šta će otvaraju vrata hotela u Parizu, jadni, ali dobro izgledaju sa onim bakenbaldama, sve okej. Međutim, odlaze aristokratija koja zna šta je politika, otešli su tako u Južnu Afriku. Pa zašto je Barclays banka morala da izađe iz Južne Afrike? Jer ruska aristokratija drži dijamante i drži... Pa zašto je Južna Afrika sada u BRICS-u? Iz kojih razloga? Poludeli, pa prišli Rusiju. Pa šta ima Južna Afrika? To nije ni čak ni istorijski. Ma ne, nego je to jezgro vlasti. Vlasti u stvari, glavno rusko. I prema tome, a gde se to sve odigrava? Gde car u stvari prenosi? Pazite, Lenin dolazi vozom u Moskvu u aprilu mesecu, u vozu piše aprilske teze. Vladu, a to je Kerenski jadan, onaj mason sad, vladu uhapsiti još ove noći, ako to ne uradimo, nikada nam istorija neće oprostiti, tako da. To on piše u vozu, vozi od Ludendorfa sa salonski vagon sa Ludendorfovim anagramom da možda pređe front, a Ludendorf je šef generalštava, nasledio Moltka, šef generalštava Nemačke. I sad taj voz takav dolazi u Mosku na stanicu. I sad to niko ništa nema. A Kerenski je predsednik vlade, još uvek pa. Znači, na tih 100 ljudi da je poslao trojicu sa, što kažu, mitraljezima, to bi bio kraj revolucije, međutim, ne. On šalje potpredsednika Kerenski, da dočeka Lenina, vidi da je stvar, da kažem, dublje prirode, Lenin odbija s njim da se ruko naći, ne razgovaram kak je Kerenski, ide pravo u Smoljni. E sad, u Smoljni Trocki već organizuje, da kažem, odrede Crvene armije, komitete, to je ta partija bolševika, još uvek su tu i menševici, to je malo komplikovanija situacija, ali sednu u voz iste noći, večer, i idu u Sankt Petersburg, iz Moskve. U taurijski dvorac Matilde. Matilde je kraljeva ljubavnica pre nego se oženio unukom kraljice Viktorije, caricom Aleksandrom. I tu se drži prvi bolševički sastanak. Sve je jasno. Matilde je Poljakinja, Kšežinska. Kako se zove prvi šef Čeke, znači tajne policije. Dzeržinski, Poljak. Došao iz poljskog zatvora, trebali još nešto reći.
Ona je u stvari ima i vanbračno dete sa carom, a to vanbračno dete iz 1903. on je već bio. On je inače pravio, da kažem, finu decu. Živela 101 godinu, sin do 70. godinu u Parizu. Niko ništa. Niti je ko šta pitao. To je vrlo zanimljivo. To je ključni sastanak. To je sastanak u stvari o tome da ohrana pređe pod komandu komunističke policije. Završena revolucija, posle tehnika. Posle sve tehnika. A kakav je odnos Rusa i Kineza? Pošto pomenuli ste taj američki kontinent, odnosno Severnu i Južnu Ameriku, koji bi trebalo da se ujedine, a imamo Kineze koji će to preseći, jer oni sad grade kanal u Nikaragvi. Biće dva kanala. Kinezi hoće barabar, hoće imamo svoj kanal, vi imate panamski, evo nećemo mi tu da se mešamo. Jer oni su, što je opet paradoksalno, Kinezi su miroljubivi, ne napadaju oni, oni rade kao termiti, idu, grickaju ekonomski. Nađite mi srpsko selo bez kineske radnje i nemojte mi reći da to je ekonomski. Pa kako to ne može da se izdržava od dva šrafa i ne znam šta što oni kupe za dinar. Ne, to je strategija i oni strateški uzimaju Srbiju i to država direktno njihova. Pomaže. A pomaže i Toma Nikolić. Ne samo koji, pored kineske ambasade, ima kuću za trgovinu, gde kineski funkcioneri spavaju kad dođu i privrednici, i koji uzima procenat. Srbija je na bazi izdaje celo. To kad gledate od Karađorđa. Prvi je Karađorđe izdao. Kako je on izdao? Pa kako nije izdao? Pa čije on bio? On je bio austrijski obaveštajac. On je, dakle, izdao koga? Pa izdao caricu Milicu, jer je ona i despota Stefana, koji su bili turski vazali. To vazalstvo ide do 1804. Sve u redu. Imate ove srpske knezove, koji su verni sultanu, plaćaju desetak, imaju hareme, žive fantastično. E, onda Austrijanci, pazi, Kalemegdan je granica. Znači, Kučuk Alija, Mehmed, Fočić, Aga i celo društvo Dahije, oni sa prozora, znači direktno iz svoje kule, gledaju kapiju Evgenija Savojskog, gde je carina austrijska, i sad oni sa Austrijom nemaju veze. Ma nemojte. Oni su austrijski špijuni, ali austrijski špijuni, znači oni mora da pritisnu Srbe, da naprave neki oblik pobune. Zašto da se ovi bune? Žive svi odlično, naravno živi najnormalnije. Znate i sami koliki je PDV, pa dupli nego turski, sad naš domaći kao, je 20%, turski je 10%, to je vrlo sa svim izdrživo, postoji da sve tu funkcioniše mir. E sad šta? Karađorđe, koji je završio austrijsku obaveštajnu školu, 1891-96. u Pečuju, on završava za austrijsku obaveštajca, on je i frajkor, znači dobar je s katoličkom crkom, frajkori, imate u Smederevu, tamo lepo imate portret ovoga Karađorđa kao frajkora, znači kao katoličkog omladinca. I kao takav on dolazi u Srbiju. U Srbiji oni to učimo u školi, njega proglašavaju za divljeg, nema porodicu, ako pogine nema veze, pa zato da bude vođa ustanka. A on je i školovan i talentovan oficir. Ne samo školovan, evo ima i talenta, vidi se po mišarskoj bici koja se uči na vojnim. Na vojnim akademijama. Znači, šta on izdaje? On izdaje vazalstvo i počinje pobunu. Znači, krši međunarodne ugovore, ne? Između Tura i carice Milice, koja je vratila, kad je Bajazid poginuo u Almati, ona vraća u Kruševac Oliveru, svoju čerku. Pa ne bi ona to mogla da je posle Kosovske bitke sve pobijeno, žene silovane, zaključane u podrum, da je 12 godina posle Angorske bitke, u kojoj je učestvovao despot Stefan Lazarević na turskoj strani kao vazal, uzgred budi rečeno, da ona posle toga vraća ćerku. Znači, ona obaveštena potpuno u igri žena, ona je u stvari šef cele te operacije. E sad, Karađorđe stavlja na to tačku. E sad, ne može, znači, Austrija kreće protiv Turske. Karađorđe, dakle, izdaje srpske interese ovog vazalske sa Turskom i kreće jednu pobunu divlju, ali komu tu pomaže? Pa Dahije, oni rade zajedno. Austrijanci Dahije, Austrijanci Karađorđe, rade zajedno. E sad, ko je problem? Pa knezovi. E sad, knezovi, Karađorđe je spreman, da kažem, da krene u hajdučku akciju, a Dahije zovu
koji su protiv sultana, sultan je u sukobu zahjala, oni zovu knezove, sad knezovi vide tu dve vlasti, naivni knezovi, mislim, skleroza od dobrog života, oni idu na taj sastanak i pobiju se knezovi i tu sad Karađorđe nastupa kao ovaj pobunjenik. E, tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. A šta je sa Vukom Karadžićem? I njega mnogi sada percipiraju kao nekog čoveka koji je imao zadatak u negativnom kontekstu kada je Srbija u pitanju. Pa čak i praktično svi srpske vođe, znači Karađorđe, Miloš Obrenović i Vuk Karadžić, svi izdaju Ruse. Čekaj, jer Karađorđe pravi s Evropom dogovor. Pa to je danas problem, je isti problem, potpuno. Je to dogovor sa Austrougarskom, pa to je Evropa. Pa kako je taj dogovor prošao? Nikako. Skinuli mu glavu. Šta radi Miloš? 830. on je kod sultana. Sultan kaže, uzmite poslanika nekog, pravi, dobit ćete neku državu, ono. On ne ide u ruski konzulat, nego u engleski. Pukovnika Hodžisa zove, dolazi u Kragujevac kao prvi zaslanik. Pa kako Rusi na to gledaju? A šta je bilo sa Vukom Karadžićem? Gde Vuk štampa svoj rečnik, narodne pesme, bukvar? Pa u Beču. Kim se ženi? Austrijanko. U kojoj crkvi? Katoličkoj. Pa kako bi vi kao ruski knez gledali na to? Da, i čerka se zove Vilhelmina. Pa, gde smo stigli? Znači, sva tri naša su izdajnici. I naravno da onda grof Dolgorukov, 842. godine, piše, posle i Helena Blavatska bila ovde u Srbiji, ali dve godine. Šta piše knez Dolgorukov kao izveštaj generalitetu ruskom? Anglofilski narod gleda samo prema zapadu, ne prijatelji ruske carske krune. Šta piše Marks za američki list Herald Tribune u to vreme? Šta on piše, kakvu karakteristiku srpskog naroda? Istu tu. Divlji, kaže, ako bi se potpuno oslobodili od Turaka, Marks nam je tu pomogao u smislu oslobođenja, jer je nagovorio Zapad, to su bile njegove karakteristike srpskog naroda, kaže, jesu oni divlji i tako dalje, ali to će se vremenom srediti, međutim, ako bi bili nezavisni, bili bi sigurno protiv ruskog cara i ruskog carstva. To je Marksova karakteristika, potpuno se slaže sa Dolgorukovim. I onda stvari ide kako ide, e onda šta su mogli Rusi da urade, nego preko Karađorđevića, svi su tamo školovani u Rusiji, pa i kralj Aleksandar, ovaj poslednji ujedinitelj, gde je on školovan? Pa u Rusiji. E, on i princ Pavle, ko je njemu majka, princa Pavla Karađorđevića, pa Demidova, ova grofica ruski. Što kažem, taj ruski utjecaj, on je zapravo ključan, ne samo kod nas, nego u Evropi i u Americi. Ko to ne zna i ne prati tu liniju, ne može da razume ništa. Potpuno, on ne može da razume zašto taj Zapad brani Ukrajinu preko CNN-a i BBC-a umesto da dođe neko tu konkretno. I tako neke plaćenike će da šalje tek ovako. I zašto? Jer se Rusi sami sa sobom dogovaraju na Zapadu. Pa ko je sekretar NATO pakta? Stoltenberg. Pa ko je otac Stoltenberg? Gde je odrasto Stoltenberg? U Beograd. Jer njegov otac, Torvald, jer on bio sekretar Norveške ambasade i to konfidencijalni, znači on je u stvari obaveštajac. A zašto je obaveštajac? Pa zato što je sa Milutinom Čolićem i sa drugim nekim našim bio zajedno u norveškom logoru. On nije bio protiv fašizma i nacizma, protiv ovoga norveškog Vidkuna Kvislinga čuvenog. I tu su oni u stvari zavrbovani za rad na Rusu. Eto. To, kaže Milutin Čović, isto imao norvešku penziju kao... Torvald je 961. Ovaj ima dve godine, ova čerka Torvaldova, a sestra od ovoga Stoltenberga, rođena u Beograd. U Beograd. I je li došao Torvald da otera one Srbe tamo konačno iz krajine? Jest, na kraju. Zašto? Pitao ga čovjek, jedan moj prijatelj Blaško, koji isto bio u logoru sa Torvaldom, i kaže, pita Torvald, jao, šta će ti to sad potrebno? Pa kaže, to je propala stvar, ovo sa Kninom i to, kaže, izdani su, kaže, iz Beograda, izdo Milošević, Lilić i Milutinović, držali tri govore istog dana protiv nesretnog onog zubara, koji je u Hagu udavljen kajšen, koji uži od masnice
na vratu. Mislim, sve strašno. Babić? Babić. I sad pita... Znači, nije se ubio. Makar. Sam se. Kakvi crni ubio. I ovaj, pita on Stoltenberga, šta će ti to, kaže ošto. Moj sin mora da bude predsednik vlade. Tako i bio. A on je bio predsednik vlade kad je Breivik ubio 70 mladih laburista i kad je Norveška rekla moramo malo od Engleske mi da se udaljimo malo prema Rusu. Laburisti su znaš. I tog trenutka čak i vlada bila pod opsadom. I on je rekao, on je čak izjavio da u Norveškoj da postoje trolovi u šumama. Pa šta će? To je prirodna magija doktora Faustusa, tu su trolovi, tu su gnomi, tu su ovi vilenjaci. Pa kako drugčije se brane? Narodu to veruje. 35% Nemaca veruje da je priča o vešticama istinita i da se one stvarno na pun mesec na gumnu nalaze i da lete na metlama. 35% ljudi iznad 18 godina. Znači, za njih može da popije ta priča o trolovima u Norveškoj. Zašto to kaže? Pa on je sekretar NATO pakta. Čekajte, on je sekretar Staljinovog špijuna. Pa za koga taj čovek radi? Kakav NATO? Pa on kaže, prvi dan je rekao, mi nećemo slati trupe u Ukrajinu. Pa onda ništa, šta? Onda ništa. I sad kaže, oni brane Ukrajinu. Pa kako brane? Tako što sami sebi plaćaju oružje i to stare stokove koje šalju Ukrajinu. A tu opet, kako bi rekao, zarađuju oni Rusi u Americi. Pa to je cirkus jedan tu, gde god pogledate u stvari. Ja sam gledao to malo i preko žena. Ko je žena Picasso? Prva gde je on krenuo uzlet? Pa Ruski. Posle je bila i Dora Maar, bila je ova Srpkinja. Pa onda ko je žena Salvadora Dalija? Gala Dali, koja je, Picasso inače bio i član komunističke partije, jadan i tako dalje. Gala Dali, koja je ruska knjeginja. Pa čekajte, a onda gledam Lu Salome. Čekaj, Lu Salome, Freud potpuno poludeo za njom, jedva se samo analizirao, samo psihoanalizirao, da ne, on njegov se student Wilhelm Tausk ubio zbog Lu Salome. Onda Nietzsche, imate fotografiju gde Lu Salome, u Italiji su se slikali, to imate na internetu, Lu Salome bičuje Nietzschea koji je upregnut u jedna kola volujska. Imate tu fotografiju, što je Nietzsche, onda Rilke, veliki pesnik. I ajde da skratim priču, svi, cela Evropa. Ćerka ruskog generala, pa ste to samo želi, pa ko je Marija Oršić? Ajmo to da vidimo, za koga ona radi. Ona jeste ćerka austrijske balerine i ovoga zagrebačkog arhitekte, ali po kojoj liniji ona dolazi do Himmlera, do Hindos, do Hesa, da oni stoje mirno pred njom, generali Haushofer, Sebottendorf, svi mirno stoje. Pa nije to zato što je balerina rekla stavlja. A gde se ona sklonila posle? Oni su, kaže, otišli na Aldebaran. Pa, znate gde je Aldebaran? To je jedno selo u Rusiji. Pa gde je Milošević? Gde je on? Šta, on je umro u zatvor i onda je sin došao da ga identifikuje specijalnim avionom, on se vratio tamo, a ovde su ga saranili bez porodice, u zatvorenom kovčegu, vladika Filaret posle smenjen koji je tražio da se otvori kovčeg i tako dalje, i tako dalje, bez obdukcije. Čekaj, ako ti imaš sumnju da su ti u Hagu ubili predsjednika, pa prvo ga dolazi na VMA, tu je komisija od 8 ljudi koja sve prati, sve se snima da vidimo, obdukcija jeste ili nije. Ne, on dolazi, Sveti Sava, ovako ga stavljate bez kliniku, ovo desno, to je privatni deo. Tu ga smeštaju i onda ga nose u Požarevac i to je, mislim. Pa pazite, kad vi za jednu veliku silu nešto uradite, ona je zbog drugih agenata u budućnosti koje će oni angažovati, dužna da vas spase život. Znači, ne smete biti osuđeni za to, Milošević nije osuđen i naravno, da vam posla da dozvole da ovi naši ovde, mislim, ga tu stavljaju neke zatvore, to pa nije. Pa če, on je ozbiljan, na ruski predlog, Milošević je otišao u Ameriku kao komunista i žena mu je komunista, to valjda nije sporno. Znači, bez roditelja, to je idealno, janičar čisti, i on je otišao u Ameriku. Imate onu fotografiju. Rockefeller, Borka Vučić,
Milošević, e, i tu su mu, da kažem, ispravili mozak, dali zadatak, ali negativno, on je bio po meni vrlo glup čovjek. Mislim, pa samo takvog čovjeka vi možete da na to ciljate, da uradi jednu takvu stvar. Jer on bi u nekom trenutku pao, da kažem, psihički, kad ne bi verovao u tu stvar. Znači, službe kad rade, urade taj poseban portret, jedan psihološki, po kome tačno otkriju vaš kredo, šta vi verujete. I onda vas puste u javnost da to radite, jer ne mogu oni svaku reč da vam prate. Znači, morate vi biti, da kažem, u toj ulozi iskreno. To nije baš čista gluma. Dobro, može i ko Zelenski da bude čista guma, ali kod Miloševića nije to. Srbi su malo drugačiji i osim taj Vesko Savić koji je predložio Miloševića, mislim neuropsihijatar koji radio za NKVD, on je, koji je dao psihološki portret, on je u stvari bio ozbiljan čovjek i sjajno je predložio. Dakle, vi dolazi Milošević iz Amerike, ovi se naš, sad će američki lobby srpske doći da pozlati Srbiju, sad ćemo da, on je rekao čak, to je kao zezanje zvučao, švedski socijalizam u nekom momentu. I šta je on? On je uveo Srbe u napred izgubljeni rat, predao Kosovo i onda je došao ko? Pa Rus Ivanov da ga smeni, ali tako? Jer on je dobio izbore, tako da on ne bi morao, kaže, u redu, ako je demokratija, ajde da brojimo glasove. Nećemo brojimo glasove, nego Ivanov došao, rekao, sad je kraj, a onda je zapaljena skupština, zavese na polju, a unutra zapaljene kutije sa glasovima. Pa on je dobio izbore, Milošević. Tako da, mislim, naravno, o tome se radi. Ali on je, eto, on je po vama, dakle, otišao iz Haškog tribunala živ. To je tim avionom sa sinom. Da. Ovde je gostovao Dobrivoje Budimirović Bidža, koji je bio u vrhu SPS-a. Svilajnac. Tako je. I on je rekao isto ovo što vi kažete, da Milošević nije skončao u Hagu. Pa zato što je on seljak i nije glup. Naši intelektualci su ili idioti ili prodani. A Bidža je čovek seljačke pameti. Jel on je ipak bio blizak Miloševiću i sad malo je to onako zaparalo uši kada je on rekao, ljudi su se zapitali zašto bi on to sada izmislio, jer ipak je bio, ajde kažem, u dobrim odnosima s njim, ne toliko sa njegovom suprugom, tu je bilo svačega, ali sa njim je bio u vrlo dobrim odnosima. Supruga je bila specijalan slučaj, da kažem, marksističke sociološke poremećenosti. Ali ovo je Milošević. Jer, pazite, supruga je u stvari ceo juli engleska instalacija, to nije ruska. To su uglavnom ljudi bili onako dobrostojeći, da kažemo, poslovni ljudi. To je Žarko, ovaj što vodi Pink, Mitrović, to su engleski agenti, oni su ruski agenti. To isto treba znati. A Milošević je na ruski predlog bio američki agent koga je red bilo spasti. Mislim. A Đinđić? A Đinđić? Pa Đinđić je bio glup. Jedno nije bio filozof. Nego političar koji misli da je filozof i da će da nadigra sistem. Jer vi znate kako on došao uopšte do para. Odakle je Đinđić u pare? Oni kažu da je on to... Da je Đinđić u stvari uzeo novac od mafije. To je van pameti. Pa ko se obogatio tako što je uzeo novac od mafije? Mafija uzima novac. Ne da mafija novac. To je jedna budalaština. Ko to uopšte veruje? Dakle, Đinđić je poslan i to na pismo Tadićevog oca, profesora Ljube Tadića, koji je pisao Horkheimeru. Horkheimer je bio deo tog filozofskog kruga frankfurtskog. Horkheimer, Walter Benjamin, Theodor Adorno, Habermas i Marcuse. To je bila taj krug filozofski s kojima su bili, to su sve bili Štazi, marksisti, tako da naši su bili normalno komunisti, jer OZNA je u stvari isto ruska instalacija, OZNA, Odeljenje za zaštitu naroda, tako je nastala naša služba što su je Rusi osnovali. Pa su i ovi filozofi svi redom posle i po zadatku radili za razne službe. E, on je napisao pismo, znači Tadić je otkrio da Horkheimer primi Đinđića na, eto, da kaže. I on je otišao tamo, razgovarao s Horkheimerom, ali već je bio dosta star i onda ga je prebacio na Habermasa, na filozofiju nade. Ajde, dobro. E, i on je tu krenuo doktorat i završio doktorat u Konstanciji, to je jezuitski koleđ. To opet da kažem ruska, ali znači, on je u suštini bio Štazi, ovaj Đinđić. Ali on toga nije bio svestan. Zašto? Jer
dok je bio student, onda su oni njega prebacili, pošto ujedinjenje Nemačka menjala se stvar, Stazi je postao u stvari unutrašnje krilo bezbednosti u BND-u, znači u zapadnoj službi. I onda, šta je uradio BND, zapadna se, pa kaže, čekaj, šta on ima od imovine? Ma kaže, nema ništa, ima prazna džepa. Pa kaže, dajte da to sredimo. E, onda, BND je oženio Đinđića, ženom od 70 i nešto godina, bolesnom od raka, koja je živjela 6 meseci i ostavila 2 miliona evra, koji isto radila za službu, tako to su, da kažem, državni novac, njemu, to je novac. Kakav novac od ovih nesretnih, to su glupi. Tako da ne, da je, i šta, on je bio čovek koji se zapravo nije bavio filozofijom. Jer da je on bio filozof, u trenutku kad je DOS nastajao, on bi rekao, ja da budem predsednik vlade, pa to je marionetska funkcija, pa nisam lud, dovoljno sam pametan da to ne budem, tu imam stepen slobode jedan u odlučivanju, samo mogu da se samo ubijem. Znači, nije nula, nego možda se ubiješ. A ako ti nećeš da se ubiješ, ima način da to uradimo mi. I prema tome, trebalo je da kaže, evo, bilo ko, onaj Bratić, ne, Batić, ovaj, ma evo, nek bude predsednik vlade, ovi ambicija, ih izgaraju od ambicije, a meni dajte jednu kuću na periferiji, 12 plata za filozofski institut, da nešto uradimo. Filozofija se ovde ne čuje više, otkako su Mihajlo Marković i ovi filozofi, marksisti, otišli, filozofija ne postoji. Ovaj se, Mićunović, čujem, bavi se, oni Koštunici imaju zajedničku firmu za uvoz medicinskih instrumenta, tu su ih potplatili. Dobro, jesu već i maturi, sve to ne već. A što ja kažem, nema tu, jer filozof, on mora za ideju da izgara, da veruje sam u svoju filozofsku ideju. Kakva je bila Đinđićeva filozofska ideja? Pa nikako. Da dođe na vlast, pa to nije filozofska ideja. To je filozofsko ludilo od Platona, koji je tako došao vlast, pa prodat, mislim, u Sirakuzi, pa ga prodali kao roba. Pa i opet se nije osvestio, pa još jednom išao, onda ranije pobegao pre nego što su Diona mlađeg ubili. Teo da sprovede svoju državu kao u narodu. Tako da Đinđić je po meni u stvari jedan potpuno nesvestan čovjek. Ja ne znam kako... Ali nije on tamna strana, on je bio ovako veseljak jedan koji je pokušavao nešto da uradi u sistemu koji nije razumeo. On naprosto nije razumeo šta je svetska uprava, a kad su ga pitali, to znam za jednu čovjeku... Jeste se vi znali? Ne. Ne, vi ste generacija. Ne, mene je zvao onaj Perišić koji je posle, koji je teo da bude umesto Đinđića, kalif umesto kalifa. Momčilo. Da, koji je bio u Kanadi, tamo i umro na trenažeru i mnogo se ugojio, pa išao na... A ne taj, da. Ne, Momčilo, ne, on je ne ovaj general, nego ovaj Mile Perišić. Mile Perišić, bio je ministar i šta ja znam. Nije važno, on meni kaže, ja ovako bi ja mogu, još nije, to je pre 99. da uđem kao u neki savet tu demokratske stranke, svašta pričam, pa kao da malo razgovaram. Ja sam rekao, ja ne, brate, ja se bavim filozofijom, meni to ne odgovara, jer ko zna šta će tu biti stvarno. Tako da čovjek koji je filozof, on ne može da pripada ni jednoj organizaciji. Šta su političke stranke? To su organizovane bande koje imaju izbor naroda za pokriće. Svaki radi za svoje interese i oni su suprotstavljeni sem kad se dogovore. Koje razlike između sicilijanskih klanova i našeg višepartijskog sistema? Pa suštinski nikakva, samo da kažem u stepenu pritiska. Eto to. Ništa drugo. Tako da sam ja protiv, recimo, demokratskog političkog sistema višepartijskog, koji je kod nas osnova ovaj Stanišić ledeni. Pa on je slao svuda ljude u partiji. Bio je ovde gost, evo, on je preminuo, nažalost, Zvonimir Trajković, on je rekao da je lično on uz pomoć službe osnovao Srpsku radikalnu stranku. Pa, rekao je, kaže, evo, kaže, Šešelj, ne znam, i Vuk Drašković su kumovi, ajde da ih, kaže, on to priča Miloševiću, ajde da ih, kao da ih posvađamo, napravit ćemo Šešelju Srpsku radikalnu stranku i onda će on da ode tamo, ovaj će da ostane u SPO-u i onda će njih dvojica da budu u stvari najveći protivnici, a mi ćemo večno da vladamo. Pa tako je bilo, jer vidite, oni moraju uvek da imaju dve stranke koje odgovaraju dvema najvećim silama. Znači, Vesko Savić, on je
vrbovao Vuka Draškovića za KGB, za NKVD. I Vuk Drašković kao ruski čovjek, on hvali Ameriku. Amerika, Amerika. Šešelj je vrbovala CIA u Zenici, kad je bio zato. I on hvali Rusiju. I to je to, ukršteni nervi. To je prosto sve jedno. A nijedan nije za Srbiju. Čak i ovaj, kako se zove, Gori Šešelj, on je u stvari kontinuitet antisrpske politike. Baš onak. Jer naši nacionalisti, ovi, da kažem, i crkveno-srednjevekovni, oni, kako vode stvar, Srbije neće biti. To će biti dezintegrisana država. Jednostavno, to je put kojim se ide za sad. Jer nema, jer to sad dobro, Vučić, on je pod pritiskom, on je njegov opet savjetnik Blair. Ali šta je tu interesantno? Blair ne donosi odluke, on samo prenosi odluke tajne svjetske vlade, koji nije ni toliko tajna, ali svjetske vlade koja preko Blaira iz vlade, pošto na Blairov zahtjev je postavljena Ana Brnabić. A to je zahtjev Blaira. I to se sluša, evo još uvijek, se samo skupio informacije. Te informacije on prenese i on je u stvari neka vrsta dispečera, što bi rekli na železnici, znači prenosi informacije ove tajne vlade, gde tajne vlade, to je u stvari ova kontakt grupa, gde naravno ima i Rusa, ali oni se sad kao ne vide. Ali kad se ne vide, to je po alhemiji. Kad alhemičar nedostaje na nekom sastanku gde treba da bude, treba jako voditi računa o značenju tog nedostaje. Znači, tu gde nisu Rusi, tu je glavni problem, da kažem, sa njihovom manipulacijom tih koji su tu, a njih nema. To su neka pravila ezoterijska ako oni sprovode. Recimo, kad Rusi šalju delegaciju, na primjer, treba nešto se prevo, pa ima 1, 2, 3, 4 člana. Jedan je hipnotizer. I ne šalje se te... E, i taj, naravno, rešava. Tako da su ovi pregovori unapred dobijeni. Zapad još uvijek nema tu pamet. Jer Zapad smatra, recimo, da su se Amerikanci iskrcali na Mesecu. Da su ona tri nesretna Arapina koji su vežbali na trenažeru na Floridi avione, da su oni čoveče naslepo doleteli iz Njujorka, iz Vašingtona i pogodili zgradu u Njujorku. Pa to su ludosti. To niko na Bajlonijevoj pijaci ne veruje, čoveče, što oni, što i na Cvetkovi. Kako se urušila zgrada, profesore, kada se pogleda, to su zgrade ogromne, dakle, to je nama nepojmljivo ovde, mi nemamo ništa. Jako su visoki, neprijatno. I da li može tako neki avion da tu zgradu toliko poremeti, da se ona uruši kao da je predviđeno njeno urušavanje? Ili je to bilo minirano? Evo, ajde da zapalimo šibicu, plamen gori na gore. Znači, ako je ovo zgrada, ja udarim avionom ovde, plamen gore, dole ništa, ljudi normalno idu. Kako, da kažem, slaganje po spratovima, znači da je cijela konstrukcija minirana. Ne postoji drugi način, da su arhitekte to znaju, građevinci. Kaže, to ne može biti. A zašto? Da ne pada levo i desno, ali levo i desno bi pala da je ona eksplodirala. Zgrada nije eksplodirala uopšte, nego je urušena planski, u stvari uvučena u ovaj prostor ispod zgrade. I to su tri zgrade, nisu dve, ovu treću niko ne pominje. Ali to je moralo da se uradi, jer to je samo jedna tačka u celom planu razgradnje Amerike. To je početak, u stvari. I oni su počeli Afganistanski rat, Irački rat, pa onda Afganistanski sa zgradama, pa jesu ga dobili, nisu. Pa znaš kako se to skuplja negde u astralu, te sve besmislene radnje američke, ko stoji ništa, nisu uopšte proameričke. Ako vi pogled, pa evo samo odnos recimo Amerike i Srba. Pa zar je anti-srpska američka propaganda, zar je to nešto što Americi odgovara? Pa Srbi pozlatili bi Ameriku da mogu. Pa Srbi su totalno bili proamerički da ovo mogu. Totalno. Ma 90%. I Milošević je i došao tako na vlast, to je on Amerikana, srpski Amerikana, znači sve je rešeno. Pusti ove tamo isto. Čak i Milan Panić bio premijer. Milan Panić, doveo ga ovaj pokojni Rakić, koji je bio sekta Municija, on je bio vrlo visok. Miki Rakić.
ne Miki Rakić, nego Ljubiša Rakić, neurolog, koji je umro u akademik. On je bio šef, da kažem, za političku... A koja je bila uloga Milana Panića uopšte? Političku... Pa ništa, samo da provesla jedno vreme, ona nema nikakvu... A Ćosić predsednik? Nikakvu, pa i Ćosić to isto. Jer morali su malo da Miloševića, kako bih rekao, rasterete. Jer bilo je već, oćemo, nećemo, digao bi se narod, znaš, daj, onda Milan Panić laže, obećava, a Ćosić kao engleski agent, jeli šta će, on je samo tu došao praktično da bude kao nacionalno. E, pazi, šta se ne zna o Ćosiću? Molim me, zabrana da se vrate na Kosovo izbeglice iz 1946. Država zabranjuje. Tu je moj deda Đorđe, koji je bio u crnogorskoj vojsci, pa kralj Aleksandar mu priznao čin, bio je serdar kod kralja Nikole, kralj Aleksandar mu prizna čin i dobije 20 hektara pod orasima u Peći. I 46. godine njemu zabrane da se vrati. Posle toga bio i u Partizanima i moj otac. I sad on hoće da se vrati u Peć, normalno se... Ne može. Evo ti u Pančevu tu živi, ali nema, ne dobije imanje sve, ali ne može da se vrati. Ide da kaže, pa ovo je gotovo, kaže, Kosovo, ja nisam još tad bio živ, ali znam iz porodičnih priča. Kaže, ovo je govni, hoće da naprave kosovsku, kaže, državu tamo svoje, nema od ovoga ništa da daju. Da daju Albaniji. Ko to potpisuje? Potpisuje srpski ministar koji je raspop, ovaj, kako se zvaše, sad ću reći, setit ću se. Srpski ministar. Ali na čiji predlog to potpisuje? Na predlog Centralnog komiteta Srbije, komisija koja to predlaže, predlaže ovaj, vladi na potpis, predsjednik Dobrica Ćosić. Dobrica Ćosić iz partije predlaže vladi da se niko na Kosovo ne vraća, a posle igra disidenta po engleskom nalogu. Pa kakav, pri čemu nijedan roman nije napisao, to se zna tačno koji ovaj roman, prvo Daleko je sunce, to je pisao Đurađ Gavela, on jeste doneo neki kupus, ali treba napriti roman, čoveč. E, onda Deobe i ovaj... Vreme smrti. Vreme smrti je pisao Mihis, to se zna. Onda ovo vreme, kako se zove, vreme vlasti, što je radio, to je radio s njim Đilas. I tako da oni sve te knjige, oni svakog od njih iscrpeo sa svima, je razgovarao i ceo taj materijal predo na kraju, da kažem, ovim lektorima i to koji su to... uradio, on praktično čovjek, on čist agent, jedan komunistički, i zato i jeste on tako važan čovjek, jer je on taj koji je u suštini održao tu liniju lažnog četništva, koju preuzima Vuk Drašković, ruski deo, a preuzima Šešelj, američki deo. E, tako kad pogledate to malo kroz istoriju, vidite u stvari da Srbi nemaju nikoga, a nemaju ni svoje pamet. I to je tragično. A zašto i dalje vole Broza Srbi? Ako se govori o njemu da je on u stvari razbio srpsku nacionalnu... Ja mislim, to je ono što bi se rekao štokholmski sindrom. Na kraju one koje mučite, pošto ih ne ubijate, nego ih samo mučite, oni lagano počinju da vole mučitelje. To eto ima u socijalnoj psihologiji to. Jer Srbi prvo ne razumeju Broza. Jer Broza je pobio, mnogo je pobijeno ovde, jedno 150.000 ljudi, 50.000 zapisano, oko 100.000 Srba, sve Srba. Ali to je omogućila Crvena armija. Ko je omogućila? Jer za vreme Kraljevine Jugoslavije vi ste imali korpus kadetski od 50.000 naoružanih ljudi u Beloj crkvi. Taj kadetski korpus, to su bili beli generali, bio Vrangel koji je sahranjen po svojoj želji, umro u Belgiji, sahranjen na Tašmajdanu. Znači, to je bila u stvari ruska bela vojna baza za vreme kralja. E, oni nisu razoružani do 44. nego ih je razoružana Crvena armija. Znači, jednu rusku vojsku smenjuje drugu. Ta Crvena armija omogućila partizanima da likviriraju četnike u stvari. Pri čemu, da kažem, i taj Dražan nije imao pameti. Jer 43. godine,
u septembru, mesecu, Teheranska konferencija, sve tri sile, znači Engleska, tu je Čečer, Stalin i Roosevelt, sve tri sile prekidaju svaku diplomatsku aktivnost sa izbegličkom vladom. To je bio kraj. I Draža i Dragiša Vasić nisu se snašli. Pritom su oni tamo u Londonu. Pa da, pritom sve to u Londonu. Pa da, postavlja se pitanje šta su oni, o čemu su oni mislili. Dragiša Vasić je bio neki mozak tog četničkog pokreta i dobar pisac, sjajan pisac. Ima roman Crvene magle, fantastičan, u Prvom svetskom ratu, stvarno dobar roman. U rangu, boga mi, ruske literature. Nije prvi rang, ali drugi jeste. I njega ubijaju tu negde ga hvataju u nekom šumarku. I sad, moje pitanje glasi, a Broz je Hrvat koji dolazi sa ruske strane, ali od vojne strukture. Stalin ne dolazi iz vojne strukture, Stalin dolazi iz crkvene strukture. Majka Stalinova je monahinja. Monahinja u manastiru. To niko neće da izvuče kao podatak. I sad, dogovor vojne, znači Tito je jednak, to su dve jednake strane. Mislim na KGB i na GRU. Tito je GRU. I on je u stvari ruski maršal. Srpski maršal, hrvatski maršal, kakav je maršal Jugoslavije, privida jednog političkog koji ne postoji. Znači, ruski maršal. I to niko ne vidi, kaže maršal Tito. Pa dobro, ko njemu dade taj maršal, ko mu je to dao? Narod, jel da? Pa ne može to tako, to mora se odabri međunarodno da si ti maršal. Kao maršal, se možemo vi ja da se proglasimo za maršale, ko će da prizna? Možda gospodin Oblaković. Možda bi on priznao. On bi priznao. Pa da, on bi nam učinio, ali ne može to tako. Prema tome, Srbi od početka do kraja nemaju nikakvo uključenje ozbiljno u ezoteriju, nikakvu svest o svojoj međunarodnoj situaciji, nikakvu svest o Rusima koji u stvari vode ovu politiku od Svetog Save. Oni vode Srpsku, pa sve vreme. Sve vreme, sva nekim, pa malo to rade Turci, malo rade Nemci, tu i tamo. Nemci najkraće, oni po 3-4 godine pa beže. I to je u stvari situacija. Znači, mi moramo prvo da osvestimo identitet, zatim da imamo ezoterijska uključenja, ali pravo. Ja govorim o Aziji, pa vidite valjda ko vlada svetom, pa Azija. Ne, nema, šta Evropa? Evropa, ovo je, tu je jedan zbir činovnika evropskih koji stvarno ova Viola von Kram, ono, šta je to? To nisu ovi neki Šolcovi, oni, to su ljudi nižeg reda koji uopšte ne odlučuju, apsolutno, nije o čemu jedini. Jedini ruski čovek ovde je Švab, koji su i sastao s Putinom, niko to kod nas nije percepirao kao ozbiljan sastanak. Jeste to ta javna deo, kako je javni nivo i niži, ali on dosta toga odluča. Pa naši idu kad je ekonomija u pitanju kod njega, on onda zove, odobrava kredite i to. Mislite da bi nama dao iko i kakav kredit? Mislim, ovim ministrima i ovim ljudima. A naravno da ne bi. To mora neko... A Švajcarska, pošto je to ruska zona, to ljudi ne... To recimo ja kad sam rekao, ma ajde, smejali se ljudi. Čekaj, rekao, prijatelju, kako ti možeš? Pazi, niko te ne napada, ni u Prvom svetskom ratu, a zna se da si najbogatiji, pa je to normalno? Pa je to ta vojska jača bila i od cara Vilhelma, i od Hitlera, i od Lenina, pa što on nije bar poslao svoju jednu grupu da u Švajcarsko gdje, ne, on je došao iz Ciriha, pa mislim, ko ti dozvolio da dođeš, kojom procedurom. Tako da, Švajcarsko je u stvari najsigurnija zona, ali ne što se tiče kapitala, nego što se tiče politike koja upravlja kapitalom. Kapital nije sporan kad treba za nešto da se da. Pa da novac, to se odobrava na drugi način. Elon Musk, najbogatiji čovjek na svijetu, kad prodao troje kola, misli za 80, kako on postane, kako god, on je proglašen za to, on je simbol, on upravlja, dakle, njemu kad se kaže reci to i to, onda on kaže, pa on kao pošto je navodno vlasnik, onda jedan deo kapitala ide u taj projekat, ali on ima para ko vi i ja, verujte, možda, da kažem, ima neku... Inače, pričaju lično da je on strašno skroman čovek, tamo on je, ma naravno, mislim se, pa on zna kakav je užas iza i da nema šalesti, pa mora tačno da ide tim kolosekom. A što se Srba tiče, što je naš jedini spasilac, govorim kosmički i istorijski, Nikola Tesla.
on je uključen u najvišu strukturu svetske moći, ili on poluga planetarnog ujedinjenja. To znaju Rusi, to znaju Amerikanci, to znaju svi sem nas. Englezi znaju, ali ne vole što je tako, nije Englez. Da je on Englez, ne bi živio ostalo te. Englezi sve to, da kažem, supresuju, nije im to zgodno, ali šta da radimo? A Rusi se ponašaju kao Rimska imperija, kao sve imperije. Bolje, Rimska imperija, kaže da mi uzme ovog otpadnutog Jevreja od Isusa, od ovaj judaizma, što su ga izbacili, i onda da ujedinimo vojsku jedinstvenom verom, to radi Afronije, šef tajne straže, Pontija Pilata, čiji otac je bio zvezdočapac, astrolog, i to očigledno odličan. Naravno, tako i Rusima odgovara, i Srbije, znači niti ima države, niti ima institucije, niti ima idealan čovjek, Tesla, još iz Hrvatske, Srbije, niko ne zna više od Srbije, da li je Hrvaš, šta li je, takav čovjek je idealan kao simbol naučne duhovnosti za ujedinjenje sveta, on je poluga moći, to znaju oni savršeno i to sada zna i Indija, a Kina lagano shvata da neće Kinez da ujedini svet, nego Tesla. Hvala vam, profesore. Hvala vama, dragi prijatelju. Hvala i vama, poštovani gledalci. Gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.